možda treba ću da čuje da li se čujemo na YouTube-u, ja ne moram da pitao stalno gledalce da li se čujemo. Da li se čujemo? Ja mogu, a? Možda? Mogu? Čujemo li se? Čujemo li se? Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna, dobrodošli u Bunker. Dobrodošli u jedini podcast koji, pored toga što se emituje uživo, prkosi konstantno cenzuri, mainstream medijima, prkosi trendovima, prkosi svemu onome što Zapad najviše propagira. Pa prkosi mu onome što propagira je isto kako ne valja. Mislim, gledajući na Kinu, nećemo Moskvu da diramo. Mnogo. Večeras pokrivamo kao i uvek sve aktuelne teme, sve ono što se dešava u svetu. Imamo jednu inicijativu koju ćemo otvoriti, to je sad sam pokrenuo, ali ćemo večeras onako malo šire to da proširimo. I ajde da krenemo ono što se kaže od početka sa jednim od meni omiljenih gostiju, a to je doktor Borislav Antonijević. Dobrodošao. Bolje te našao, Marko. Nemoj, uvek kreneš tiho u svakom podcastu. Bolje te našao. Pa a onda krene, ua! Pa, Nidija, šta ti je bilo? Nostop mi priča i kaže, nemoj šta? Da vičeš. Ali ja volim to. Ja volim kad imam za sagovornike ljude. A ne ono kad šapuću. Da. Kaže, nostop mi priča i kaže, nemoj da se dereš, bre, nostop na televiziji. Ja kažem, a ja kažem, na kojoj televiziji? A šta mi treba neko tu ko će da mi šapuće? Jeste, jeste. Nemaš. Šta imaš šaputanja? Pa ne, ništa, sve po starom. Ovo, ono, mislim, nema me nigde, ja sam u toj cenzuri. I ti si, ja? Ma da, ja sam u cenzuri, ne, znači nema me nigde, zabranili su me trajno. Trajno su me zabranili. Ko te zabranio? Pa svi. Pa čekaj, ko? Kako veše to, narodni mediji, javni servisi svih građana. Pa, dobro, pa šta si ti nešto mnogo i bio? Pa ja nisam građanin. Pa ti nisi ni bio. Nešto tamo mnogo, šta si blizu? Pa šta si, bi bio si kad je trebalo da ih satreš, jest, da im objasniš kako stoje stvari i dok su, ti svoju misiju ispunio. Dok su se opasuljili, satrti. Da, pa oni, mislim, pusti brez, to sada nije to ni aktuelnost, nešto da kažeš da se ne vrišti se o tome. Ali ajde samo pre nego što pređemo na razgovor da kažem ljudima, za oni koji ne znaju, objavio sam ja na svim mrežama, pokrećemo inicijativu koji se zove Hrabro srce Izraela, da kažem u sklopu ovoga što se dešava danas na Bliskom istoku, kako bi pomogli samom Izraelu u borbi protiv Hamasa. Pokrenuta je inicijativa Hrabro srce Izraela, evo još jednom da kažem, a cela inicijativa se svodi oko toga da potpukovnika Rezanog Predraga Kona pošaljemo u Izrael da pomogne, da kažemo, svojoj braći, da ih tamo, da kažemo, pokuša na neki način da zaštiti od najezde, kako kažu CNN mediji, ali pričat ćemo i o tome ko je zapravo napravio najezdu. Znači, Predrag Kon da ide za Izrael, da pomogne tamo ljudima, da se reše tog Hamasa. Ko podržava inicijativu, neka ostavi srce, lajk ili komentar u prostoru za chat. Znači, to ćemo posle sve da sabiramo i onda ćemo da skupljamo i za kartu, charter let, Pink Airlines, da ga šaljemo tamo u jednom pravcu i ide Kon da pomogne Netanjahu, Bengviru i ostalima koji se bore protiv Hezbolaka i Hamasa, Hezbolaha. To je inicijativa. Ima tu još par nekih stvari koje ćemo spominjati večeras. Ali hajde da krenemo, pošto to je aktuelnost, ti si doktor, stručnjak si iz oblasti medicine, ali ja kada vidim razne neke stručnjake po tim televizijama koji nemaju ni škole, ni zvanja, ni ničega, što onda ja s tobom ne bi mogao da pričam na početku o situaciji na Bliskom istoku? Kako ti gledaš na to? Jel si se podelio i ti ko što se pa dele? Jel si za Izrael, jel si za Palestinu? Pa kako ne, ne. Znaš šta je, ti znaš da ja nisam uopšte za te podele, jer mislim da su nas podele ubile, da nas podele non stop slabe i znamo ko deli. I ti što dele će jednom shvatiti da nisu dovoljno podelili i reći izgubiti. Prvo, mislim da smo imali ti i ja jednu emisiju baš kad je počela ova specijalna operacija u Ukrajini i ja ću dati istu izjavu kao i tada. Ja sam protiv svakog rata. Zato što nekom rat, nekom brat. A svima tima kojima je rat, oni ostanu unesrećeni posle toga. Pametni ljudi su mnogo puta izgovorili to da
u ratu. Država daje topove, bogati daju volove, a običan narod i sirotinja daju sinove. Na kraju rata država uzme svoje topove, bogati naplate svoje volove, a običan narod, odnosno sirotinja, traže grobove svoje dece. Isto je tako sada i ovde. Već čujemo, to su hiljade mrtvih. Kako gledam na tu situaciju? Pa, znaš šta je, ja nisam geopolitičar, niti se bavim time, ali sa stanovišta običnog čoveka... Sa stanovišta civila, vernik i putovao si tamo... Jest, sa čim sam se sretao i tako dalje. Tu je jedna situacija strašna po palestinski narod. Znači, nisu ispunjena ona obećanja posle Drugog svetskog rata koja su stajala da će, kada se formirao Izrael, istovremeno biti formirana i palestinska država. Ona do dan danas nije formirana. Znači, ovo je sad neka pro forme država i oni čak, ja mislim da su samo posmatrači i Ujedinjenim nacijama. Da nemaju svoju stalnu stolicu. I ta njihova patnja traje 70 godina, a taj narod na toj teritoriji živi hiljadama godina. Mislim, oni su tu starosedeoci. Da. Znači, sad opet imamo neku situaciju koja se mnogo puta ponavljala svuda u svetu, mislim, na mnogim mestima, da su došli divlji i oterali pitome. E sad, samo što su došli divlji i oterali pitome, sad su divlji tu i napadaju nonstop pitome. Ja ne znam uopšte zašto je to tako. A i ovi koji su bili pitomi postali su godinama, kroz godine divlji. Da, podeljeli su svi. I znaš šta je, kao što sad ti imaš onu situaciju, ja mislim, Mario, da bi oni to sami rešili sve, kad se tu ne bi niko mešao. Znači, mi smo imali palestinsku organizaciju, mislim da se zvala Fatah ili tako nešto, gde je bio... Arafat, gde je... Jeste, Jaser Arafat, tako, svi se sećamo, Jaser Arafat, sa onom Aramom oko vrata i tako dalje, i tako dalje. Veseo čovek, nasmejan, uvek bio... Malo kinapovo ljude, malo... Malo, tamo i ono bio je bilo, morao čovek. E sada, kako je to jačalo i kako je jačao uticaj svuda u svetu i kako su Rusi maksimalno podržavali Jaser Arafata i svu tu organizaciju i pomagali im maksimalno i tako dalje, odjednom se tu umešao Veliki brat. Veliki brat u... Iz Londona? Odakle? Odakle bi bio Veliki brat, nego iz Londona. London, da. I formirao Hamas. Formirao Hamas kao protiv težu i pandam. E sad vidiš neverovatno kako se to uvek namesti. Nije se to njima jednom desilo, njima i Amerikancima i tom zapadu, da formiraju terorističku organizaciju koja sarađuje sa njima, služi sa njima, jer mislim da je Hamas nešto išao i u Afganistan beše da ratuje protiv Rusije, tako da je, mislim da. To je to što ono što znamo. A i sami talibani su bili finansirani od strane Amerikanaca i Amerikanaca protiv Rusa. Mislim, mi to govorimo o nekoj bliskoj budućnosti, to je bilo pre 30-ak i nešto godina, 87. godine mislim da je taj Hamas formiran. I sada ti imaš situaciju kada i u tom Hamasu su pripadnici tog naroda koji je ugnjetavan x godina. U jednom momentu su oni rekli dosta je više. Jer ti si sada imao, ti Palestince imaš i pravoslavci, imaš katolike, imaš muslimane, naravno, i tako dalje. Pravoslavci su bili protiv Hamasa. Sad su pravoslavci za Hamas. Zato što Hamas je taj koji daje rešenje neko, hoće da se bori za prava njih i radi nešto za svoj narod. Sad opet je to polovo pitanje. Opet se tu politika meša. Koliko je to za svoj narod? Čiji su interesi? Ponovo umešani tu. Ali opet to ide po glavi naroda i samo da... Da rat prestane i da rata ne bude. Jo, nemoj mi. I nekog ludila među ljudima. Ja, evo, sad, ko je to? Ja, nemoj mi to, pa to su... Jest, ali dobro, ali stvarno, mislim, znaš i ti. Pa mi smo prolazili kroz sve to. Bože, sačuvaj. Mi imamo na svojoj zemlji sličnu situaciju. Ti ljudi stvarno imaju mnogo veliku muku tamo. Mislim, od...
od milionsku, znači milionski narod, 2 miliona valjda ljudi živi bre u tom pojasu, u Gazi, da, u tom malom uskom pojasu. A tamo 3 miliona u West Banku, recimo, da. A recimo imali smo, a imamo situaciju tamo negde od u toj, na toj, mislim, zapadna obala, mislim, na zapadnoj obali je živjelo 40-ak izraelskih porodica. Da, i onda su krenuli seteleri ovdje da naseljuju, da oduzimaju deo podelja. Mario, sad ih je došlo do pola miliona. 800 napada godišnje, znači, na Palestince od strane doseljenika. Neverovatno. Da. Onda to su ljudi koji nemaju osnovne uslove za život, oni tamo nemaju vodu. Ovi su im sve uzeli, čak su i onu tamo visoravan u Siriji, Golansko, ove, da. Tako je, zauzeli Izraelci zato što tamo ima vode. Znači, tu imamo sad jedno agresivno ponašanje i potpuno mi nije jasno kako ljudi mogu, koji su prošli holokaust, koji su prošli život u getu za vreme rata i koji znaju, kako mogu da takvu stvar priređuju nekom drugom. Znači, sad gledamo s te strane, verovatno i sad i sa ove druge strane isto ima pogled koji se nekom ne bi svideo. Ali zašto je sve to tako? Zato što je neki veliki brat umešao prste i nekome odgovara da to bude tako. Ja sam potpuno ubeđen da je. Ali veliki brat, sve... jel veliki brat onda i stoji iz ovog paraglidinga i upada u Izrael, što svi smatraju malo mogućim da se tako nešto desi. Ja sam to potpuno, ne bi nama moglo da se desi. Ja sam potpuno uz Vulina. Znači, to nama ne bi moglo da se desi. Ja sam potpuno ubeđen. Potpuno sam ubeđen da je to sve iscenirano, organizovano. Isto kao što sam potpuno ubeđen i da je... Septembar 11. Septembar 11. isto iscenirano i tako dalje i tako dalje. Znači, sve se iscenira, a ljudi ginu. A meni je malo teško da poverujem da bi oni svoj narod u tolikoj brojki žrtvovali. Mislim da bi oni imali povod da naprave kopnenu ofanzivu i bez 1200, 1300, koliko sad već ima ubijenih civila, znaš, opravdali bi oni to lako u svetskoj javnosti, da je bilo 200, da je bilo 300. E onda meni tu dolazi pitanje, to jeste geopolitičko pitanje, ali mislim da svaki gledalac o tome mućka glavom, pa se zapita, kome ovo ide u korist? Znaš šta je? Svet je u ozbiljnoj krizi. U stvari, svet je bio u ozbiljnoj krizi. I ovaj kompletan njihov novi svetski poredak koji su osmislili je izgleda propao projekt. I ovaj, sada je to sve, mislim, jedan scenario kako da taj projekat propadne, a da oni opet izvuku neku korist. I ponovo mislim da je korist iza svega. I ponovo mislim da je novac iznad svega i ponovo mislim da će opet biti ova priča, svi će naplatiti svoje, a običan narod će tražiti grobove svoje dece. I jeste to sve tužno i to je naša realnost i mislim, kada bi ozbiljni ljudi malo seli i kada bi to izanalizirali, veruj mi da bi oni došli, siguran sam do ovog zaključka, da ponovo od ovoga neko ima korist. I neverovatno je, makoliko to apsurdno zvučalo, i sada mi kad stanemo sa strane da pogledamo i kažemo kako neko zarađuje na smrti, pa zar nismo bili svedoci zarađivanja na smrti ove zadnje 3 godine, što je smešno, jer ovaj, sigurno nisi imao 1000, 2000, 3000, 5000 mrtvih u jednom danu, ali njih ne interesuju uopšte koliko će mrtvih ljudi biti. Njima je samo bitan bilans na kraju. Znači, kad podvuku crtu, oni izbroje one nulice koje se nalaze iza nekog broja i kažu, pa dobro, vidi, ovo nam se isplatilo, ili pa i nije baš, ali dobro je. Nisu sigurno u minusu. Znači, sve su oni to osmislili, i sve su to igre velikih, pa mislim da su se čak i malo neki zaigrali. Pa to sam teo baš zato što si tako i krenuo. Oni imaju te njihove agende, projekte, ali tako? I da. U dosta tih agendi i projekata su, mi smo se izborili kao ljudi, pogotovo u zadnje 3 godine, da oni tu izgube. I onda znamo svi da je rat glavno sredstvo za depopulaciju.
Da, između ostalog. Između ostalog, da, mislim, dok nisu došli virusi, dok nije došlo ove spasonosne vakcine da, i to, ali bio je za njih hiljadama godina je to sredstvo za depopulaciju. Jeste. I sad, šta oni da urade ako osete da im se trese tlo pod nogama? Hajde da izazovemo. Ne, da izazovemo, glupo mi je, mnogi su najavljivi treći svjetski. Za mene je treći svjetski rat počeo 2020. Tako je. Ovo je samo deo. Yes. E sad, ovde ima, imaju ljudi, stvarno razmišljaju i misle, evo i ja sam među njima, ovo sad Izrael i Palestina, to može tu da se zadrži, ali ovaj perverznjak, Biden je poslao dva broda nosača i kontingent onih razarača i fregata i ne znam šta je sve poslao tamo. Turci su poslali vojsku. Vojsku, Jordan digao vojsku. Jordan je digao vojsku. Iran spreman ko zapeta puška. Tako je. Egipat rekao, nemojte se igrati, dobro znate ko smo mi. Veruj mi, hrabri su. Ali ne znam samo da li ih neko gurka sa strane, isto kao što gurkaju Ukrajince, nemoj da se sekirate, samo vi napred, mi smo uz vas, pa će onda u jednom momentu da kaže, ej, izvini, stvarno više ne možemo. Kao Zelenski, nije mu dobro. Kažu mu da se usprečuje, hteo da skoči. Hteo da skoči, sinoć, informacija je da je Zelenski hteo da skoči, da se ubije, kada je čuo da dobije samo 200 miliona, a Izrael dobio 2 milijarde. A čekaj, šta da radim sa 200 miliona, pa to mu nije za prepodne. Pa nije, ne može to da se isfinansiraju to vile. To je eventualno možda povuče na nos. E, ali šalu na stranu, oni, jednu stvar nismo rekli. Organizacije, ekstremne islamističke organizacije, i Unije i njihove zajednice su najavile za petak, sada u ovaj petak, neku akciju širom sveta. Jeste. Što negde, pa džihadističku si... akciju širom sveta, što znači neke vrste terorističkih napada. Dakle, a video si demonstracije u Londonu, Berlinu, Francuska. Vidi, oni su se rasporedili širom sveta. To sam u jednom momentu onako pitao. Ja kažem, čekaj, ovi ljudi beže, čekaj, gde su im žene i deca? Pošto beže, gde su im žene i deca? Kako samo muški svet beži? Šta su ostavili žene i deca da ratuju, jel? I onda u jednom sledećem momentu kažeš, čekaj bre, ovi ljudi idu, neki cilj imaju. Ili stvarno beže od rata. I definitivno je to činjenica. Oni su svi otišli u zapadnu Evropu sa nekim ciljem. Jer u svakoj zemlji ih ima preko 100-150.000, 200, 300, ne ili ima više, da. Znači, tako da, ne znam, neće ovo... Nama neće tu da bude neki problem, i ovdje nemamo, da kažemo, te migrante, niti da kažemo, nisu to samo migranti, to su čak i 50-60 godina ljudi, porodice muslimanske tamo, islamske, te koji su postale radikalne vremenom. Nisu oni zainteresovani da ostanu ovde kod nas, mislim, ovde kod nas im je gore nego što im je kod tuđe bilo. Da. Tako da... I onda... Bolje da mi ne poboljšavamo ovu situaciju kod nas, da ne dobiju želju da ostanu. Samo da nam bude gore. Tako je. Samo neka bude, pa dobro, to ti je završeno. Da. samo, Vučiću, samo gledaj da nam bude gore. Ne, znači, ne, nemoj samo da nam bude isto. Samo nastavi, ne sakiraj se, bit će nam gore. Eto, to je to. I mi smo sigurici. Eto, nemamo problem uopšte. Svi će da odu. I mi isto. Zadnji koji zađe, neka ugasi svetlo. Da, smešno, ali da, ali tužno isto. Užas. U isto vreme. Pored toga, ljudi, verovatno ne razmišljaju o jednoj logičnoj stvari, a tiče se te podele. Ja sam baš na Twitteru napisao na koji način, neka prosta šizofrenija, čini mi se, kad je reč o podeli, ko je za koga. Imamo ljude koji podržavaju naciste u Ukrajini, a s druge strane podržavaju Izrael, a imamo s treće strane ljude koji, da kažemo, hejtuju ili ti mrze muslimane koji žive na ovim prostorima, je li tako, i sveukupno mrze muslimane, podržavaju Palestinu. A podržavaju Palestinu, da. I onda stvarno gledaš ko je to šizofrenija, i onda sam ja njima rekao, ali šta vi mislite, na primjer, šta bi bilo vama koji podržavate Izrael protiv tih muslimana, kako ćete da prigrlite te milione koji budu dolazili kao izbjeglice nove? Da. A gde će oni da idu? Neće sigurno u Egipat
da idu. A ove druge, koji podržavaju Palestinu, hoćete li prihvatiti one koje podržavate? I naš koji je odgovor? Nema odgovora. Pa nema odgovora. A znaš zašto nema odgovora? Zato što ljudi su pod uticajem. Mi smo onemogućeni da donosimo odluke samostalno. To ti je i po izveštaju poznatih psihologa. Kada neprestano slušaš laži na televiziji i kada živiš u tim lažima, cilj tih laži nije uopšte da ti poveruješ u njih, nego je cilj da postaneš potpuno dezorijentisan. Te da više ne možeš da doneseš ni samostalnu odluku, da ne možeš da doneseš ništa, nego počinješ da donosiš odluke momenta. Znači, sad si odlučio ovo, mislim, neko je izvršio neki uticaj, neko ti je dao neku informaciju, ti si rekao, aha, da, bre, stvarno su, bre, ovi Palestinci, bre, užas, bre. Posle 20 minuta, čekaj, bre, pa ja sam mislio da su ovi, ali čekaj, u stvari, ovi su užas. Znači, tu više nema niko stav, neki konkretan, da ti kažeš to je tako i ja mislim to zbog toga i toga. I iza tog stava stoji. Potpuno je nebitno da li je taj stav ispravan ili ne. Ali imaš svoj stav. Ne. Većina naroda se sada priklanja. Zamisli ti sad u ovom potpunom haosu. Ti sad odlučuješ koga ćeš da podržavaš u tom ratu. A pritom nemaš informacije nikakve. Da, zvalo me dosta ljudi koji znaju. Nemaš informacije. I neko je napisao često. Znaš da je širom Evrope potpuna najezda Jevreja na sve aerodrome koji lete za Tel Aviv. Znaš da to? Vraćaju se kući, misliš? Vraćaju se kući, tako je. Ne lete iz Tel Aviva. Ne beže, kao što su bili avioni iz Kijeva i tako dalje, širom Ukrajine leteli u svet. Ne, ovi lete u Tel Aviv. E to je to njihovo jedinstvo koje ne može niko da ga ima. Tako je. E sad vidi, samo će da bude problem, a šta ako se ujedini druga strana? Jer oni su u centru vulkana, koji ako bude eksplodirao, njih će pojesti definitivno. Pa ako su uspeli 5 dana da ih jedu polunaoružani Palestinci sa ukrajinskim oružjem, pa dobro, ali, onda možemo da zamislimo šta druge mogu zemlje da urade. Poznajući, u stvari ne poznajući, nego po čuvenju znajući za Mosad, i za njihovu kontrolobaveštenu službu. Dobro, ti sa mnom prijatelj, već duže vremena, što znači da si upućen sve. Mario, ja jednostavno ne mogu da poverujem da je to Mosad dozvolio da se to tako desi, a da oni o tome ne znaju ništa. Ne, mislim, ne vredi. Provalio si nas, brate, znači, svaka čast. Jeste, nema što tako, ovo je to, pusti sa to. Da, da. Ovo, to je, mislim, a? Viš kakav sam postao geopolitičar. Da, da, sad će te zovu, sad će te vrati na televiziju. Sažiš u jutarnji program, čoveče, da te pitaju? Neće. A, pa vrati. Vratit će oni, ali neće sada. Vratit će kad se vrati Srbija građanima. Da. E, možemo tako da kažemo. Tako je. Ima tu masa stvari, kome to odgovara, kome to ne odgovara. U svakom slučaju ljudi tu gube živote. I ja sam baš striktno i pričao sa ljudima iz redakcije, iz nulte tačke, ajde da ne objavljujemo brutalne video snimke. Da. Ubijene dece, da. Silovanja i slično. A to je postalo, ne postoji reportaža CNN-a, bez, naravno, koji izveštavaju u svrhu Izraela, koji su slagali, ja mislim, u 4 dana, eno 5 puta. Pa dobro, pa ne lažu non stop sa njima. Čak su izbacili ovaj video gde glume, gde im se daje naredba da legnu u kanal, da poziraju. Njime je to, Mario, normalna stvar potpuno, mislim. Da. Oni to režiruju. Ja ne sumnjam uopšte da su oni sada već našli neki deo u Americi gde će da snimaju scene šta se dešava i tako dalje, da će već Hollywood da proradi, pa će davati izveštaj odatle, samo će biti problem što ćemo da prepoznamo neke glumce. Mada će ih maskirati, sad to više nije. Ma da, to sad lako. To je sad jednostavno. Na Vuku, ono, možemo i ti i ja da budemo tamo. Da. Samo ako budu hteli. Da, ali nisu sve vesti. U toku cijele emisije pričat ćemo, da kažemo, i u ovoj temi, kako informacije izlaze, pratit ću. Naravno, hoću da vas pozovem, koji trenutno gledate, a ima vas dosta i hvala vam što gledate u tolikom broju,
da zapratite na Telegramu kanal Nulta tačka, evo šaljem vam link u chatu, tamo ćete dobiti sve informacije vezano, znači Nulta tačka je glavna sa informacijama kad je reč o situaciji u Izraelu, u Evropi, na zapadu, šta se tamo dešava, kako je ono kulturno bogatstvo koje je došlo sa migracijom. Wrong Turn je pitao kada ćemo raditi epizodu sa filmovima i serijama, to će biti novembar, Aleksandar Veličković će biti gost, obrađivat ćemo 10 distopijskih, utopijskih sci-fi filmova koji su pušteni 60-ih, 70-ih i 80-ih, a koji su predvidjeli današnjicu i predviđaju budućnost. Bavit ćemo se, da kažemo, onako celu emisiju filmovima, moram im domaći zadatak da pogledam sve te filmove. Znači, Homer to će Simpson. Dobro, Simpsonovi, vaš, oni ti ono u kratkom formatu. To ste ovdje te pitam. Izgleda kao, meni se čini, kao da oni plasiraju to nasilje. Da. Na televiziji, da bismo mi oguglali na to. Da bismo mi rekli, da bi nam to postalo normalno, čoveče. Znaš, kao što kad su krenuli reality, pa je bila prva psovka u Velikom bratu, neko je nekom jebo mater, i bilo kao, juu, svi mediji. Izbače napolje, da, napolje, da, bre. Sada, nabadanje, čašama, štiklama, tako je. I to. Ja sad, dokle ljudsko biće spremno da ide, čoveče, da prihvati? Mario, ima jedan eksperiment za koji sam ja siguran da ti znaš. To je eksperiment u medicini, to je eksperiment kuvane žabe. Znači, imamo dva lonca. U jednom loncu je hladna voda, u drugom loncu je vrela voda. Ako u vrelu vodu ubacimo žabu, ne možeš da veruješ kojom brzinom iskoči. Znači, iskoči žaba napolje. Ako staviš žabu u hladnu vodu i staviš tu šerpu, lonac, na ringlu da se polako, i uključiš da na neku malu temperaturu, žaba će u jednom momentu da se okrene na leđa jer će biti skuvana. Znači, to se desilo sa nama. Znači, pre 30 godina ti da si video neku brutalnu scenu na televiziji, roditelji bi ti došli i rekli, šta gledaš bre ovo, idiote, si normalan, a i ti bi se verovatno zgrozio kad to vidiš. Onda su polako krenuli filmovi iz Vijetnama, pa su prvo bili filmovi iz Vijetnama gde su, nije to bilo ništa strašno, mislim, naš rat ko rat, prikazuju rat. Najčudnije mi je što dok smo bili klinci, mi smo non stop mislili da su Vijetnamci negativci. Vijetnamci negativci, ovi ih napali tamo, bombardovali, pali napalmom, katastrofa šta su im radili. I sad ne Vijetnamci i negativci. E to ti je šta ti uradi televizija. I to je šta ti urade mediji kada se to tako osmisli. To rade stručnjaci za marketing. Tu je potpuno nesumnjivo. E sada, oni su polako počeli da uvode nasilje na TV. Pa prođe neki film sa jednom, dve nasilničke scene, pa gledaju kako će narod da reaguje. Pa sa dve, tri, pa sa pet, pa malo puste, pa onda malo puste neke komedije i tako dalje. Ali uglavnom ove nasilničke filmove repriziraju. Mi smo sada došli do situacije da ako nemaš film sa 1000 ili 2000 poginulih ljudi i izmasakriranih 20 tela, taj film nije uopšte interesantan. Kao, ja, gledaj ovo, šta su ovo snimili, ovo kao neka serija obična. Znači, to je taj dugotrajni uticaj na ljude. E ti sada imaš zemlje koje su rešile da ozdrave svoju naciju i da se vrate na neku normalu. A koje su to zemlje? To nam je normalno gore. Skandinavija, recimo Danska, gde je tendencija da 50% svih informacija u javnim medijima, uključujući novine, prvih 50% stranica, 50% vremena, 50% emisije, prvih mora da bude posvećeno lepim dešavanjima i lepim vestima. Šta su provalili? Čoveka čita novine. Sa velikom pažnjom čitaš onu polovinu, ali tako? Onu drugu polovinu,
pa ili si stigao na stanicu, ili si došao na posao, ili zazvonio ti je neko, zazvonio ti je telefon, i tako dalje. A mi imamo ovde televizije koje 24 časa, ali prebaciš na onaj kurir. Mario, šta su ko radili? Ko je umro? Ko je užas? Ko je koga ovo? Pa Mario, otvorio novine. Znači, vidi, uzmeš prelistavanje dnevne štampe. Ako na prvoj stranici, ako na naslovnoj strani novina, u nekim novinama, nema vesti o nekom ubistvu, o nekom masakru, teškoj saobraćajnoj nesreći i velikoj šteti nanešenoj elementarnim nepogodama, pa oni kao da nisu ništa ni objavili. A gledaj kako je to krenulo kod ovih. Primećen je bio porast maloletničkog nasilja u školi. I oni su uradili isto ovo što su uradili ovi naši pametni. Uveli policiju u školu. Jel policiji mesto u školi? Ako su oni završili školu, svakako ne treba da budu u školi. Policija treba da bude tamo gde treba da bude, nikako u školama. I onda su primetili da se povećao broj maloletničkog nasilja uprkos policiji u školi. Znači, prkos inat. Aha, i ako nas gledate, mi ćemo namerno da nešto uradimo. E onda su došli pametni psiholozi, pedagozi, psihijatri, udružili se i rekli, ne, čekajte ovako. Nemojte više o njima da pričate uopšte. Nemojte uopšte da pričate o nasilnicima i delikventima. Nemojte da ih pominjete nigde. Počnite da pominjete dobre đake, vrhunske đake, počnite da pominjete njihove uspehe, pratite ih na takmičenjima. Da, organizujte. Da. I onda su recimo napravili ovako, 1500 najboljih đaka ide na besplatno krstarenje o trošku države, recimo, egzotična mora, egzotična... A to su ukrili od palme, pa vodi palma na onaj... Kako zove onaj... Pa ne znam sad ko... Paraliju. Ne znam ko je od koga ukrao, ali dobro, nema veze. I sad vidi ovako. Prve godine, da. Nisu mogli, Mario, da skupe 1500. Sada. Imaju... 60 i nešto hiljada prijavljenih, od kojih treba da izvuku 1500. Šta se desilo? Deca su krenula da se takmiče da budu među 1500. I maloletnička delikvencija se smanjila sa 12 na 2. Da, ali taj sistem, znači, Antonijević, ti ono ima u školski uvedeš... sistem kod njih u toj Danskoj i na severu Evrope, čoveče, dovode travestite u škole. Pa, Dobro, niko nije završen, Mario, nisam ja rekao da mi trebamo da prepišemo sve od njih. Znam, ne, ali to, baš zbog toga se treba da te pitam, ja sam svestan da čak i Kinezi koji ja negotivim imaju dobre delove svog sistema. Kako da ne? Pa, Amerikanci imaju odlične bismo, delove svog sistema, ali niko nema savršen sistem. Vidi, mi bismo iz onog komunističkog vremena od Drugog svetskog rata do 80. godina svašta nešto mogli da prepišemo. Ali normalno ne sve. Ali kako nekome, Mario, ne padne na pamet da primeni ono što je dobro? To. Znači, da. Meni je potpuno fascinantno. A neko šta ga ništa. Znači, ljudi, kako se ne trudite da radite dobro? Bukvalno ga neko šta ništa. Samo može da mu donese i korist, i popularnost, i tako dalje, i tako dalje. Evo šta ćemo da radimo, kako ovaj Zoran Janković? To životni gradonačelnik čovjek da bude. Da ne može niko da ga pobedi. Ja ne znam koji je već mandat. Četvrti, peti, nemam pojma. I on ne može da izgubi. A ko je taj čovjek? Gradonačelnik Ljubljane. Aha. Tražimo ovde Čačak, nije... Zoran Janković. Nemamo mi takve. Znači, on čovjek radi u interesu grada i u interesu građana Ljubljane. Sad će neko da kaže, aha, sigurno ne radi u svom interesu. Pa i on je građanin Ljubljane. Znači, Srbin je gradonačelnik Ljubljane. I on se deklariše kao Srbin. Nema on nikakav problem sa tim.
Znači, kako nekome ovde kod nas ne padne na pamet da radi dobro, to mi nije jasno. Potpuno mi impresivno. Znači, oni kao da se, oni se kod nas, ovo što se u Danskoj takmiče, ko će da bude bolji, ovde se takmiče ko će da bude gori, ko će da napravi veći haos, ko će da napravi veće uništenje sistema, ko će da doprinese sistemu uništenja. Mario, mi živimo u uništenom sistemu. I oni se takmiče ko će još više da ga uništi. Ja, znaš onu priču kao Amerikanci kažu, mi imamo dovoljno nuklearnog naoružanja, sad lupam gluposti, 7 puta da uništimo zemaljsku kuglu. Rusi kažu, mi imamo 11. Stoji neki mučenik ovako sa strane i kaže, ali čekajte, možete da je uništite samo jednom. Ne treba vam ni 7 ni 11. Zemaljska kugla može da bude, mislim kugla, da li je kugla, može da bude uništena samo jednom. Ista je priča i ovo. Ovde se non stop svi takmiče da unište sve, a već je sve uništeno. Sad idemo u onu gradaciju, oni hoće da ga dounište. A zašto? Zašto neko ne napravi presedan? Pa počne da radi, pa počne da radi dobro. Da. Potpuno mi je impresivno to. O čemu se bre radi ovde? Šta je bilo s tim ljudima? Su ovi na nekim drogama? Svi gledaju ovog velikog brata. Šta im se desilo, bre? Ma nisu ovi na drogama, ovi su na infuzijama. I drogu uzmeš pa je ne uzmeš. Ovi su kontinuirano na infuziji sa nagonom uništenja. Neverovatno nešto. I ti kad sedneš i kad slušaš, kaže, prosto je neverovatno. Znači, ono, pitaš se, ovi ljudi čuju sebe šta pričaju. Znaš, kao, Srbija, šta je pričao ovaj... kako zove, bro? Koji? Toma Mona. Ko? Mi smo smanjili nezaposlenost. Ali znaš što je neverovatno? Ja mislim da oni dođu sa naučenim tekstom. Jer on čovjek ponavlja kao papagaj. Ti šta god... On je čovjek usporen, moraš da ga razumeš. Šta god mu kažeš? On je, ima posebne potrebe. Posebne potrebe. Pa vidiš ga, bre. Ljudi oni ponavljaju sve iste rečenice kao papagaj. Mi smo smanjili nezaposlenost u Srbiji. Mi smo povećali broj visoko obrazovanih u Srbiji. Vi ako budete otvorili još 2-3 megatrenda... Najjeftinija struja. Najjeftinija, kaže, bravo, tu sam je mislim, kaže, imamo najjeftiniju struju, a dobro ga je pitala. Pola dana radiš za 1 litru jogurta. Dobro ga je pitala ona voditeljka, a izvinite, u odnosu na šta najjeftinije? U odnosu na platu. Jer vama jeftina struja, ako nekom u zimskom periodu dođe račun za grejanje 25.000, a penzija mu je 14. Jer vam to jeftina struja. Ili računate koliko je kilovat struje u Nemačkoj i Austriji, a plate su im od 1500 eura pa na gore. To računate. I stvarno ga, ali ne može čovjek da da odgovor na to pitanje, nije spremio unapred. Nenormalno potpuno. Stvarno kažeš, čekajte bre ljudi, vidite li vi sebe šta radite? A gde je taj čovjek koji ima penziju od 14.000? Gde su ti ljudi koji imaju minimalce i ispod minimalca plate? Gde su oni kad ih nema nigde? Gde su, evo, ja lično znam da si ti uspešan u svom poslu, ja sam uspešan, ljudi oko mene uspešan, ali to su ljudi koji govore i koji iznose svoje stavove u javnosti. A gde su oni kojima je teže? Mario, razgovarao sam sa čovekom koji ima primanja 9.000 dinara mesečno. Daj bre. Ja sam mislio da je to nemoguće. Brate. 9.000 ima mesečno. Znaš šta mi je rekao? Ali sine, on je meni 2 puta dao po 10 i sad će da mi da 20. Ja ga gledam. Ja kažem, gospodine, pa ne daje on vama to iz svog džepa. Ne daje vam on ništa. On vam je toliko uzeo da to što vam da malo, to je potpuna mizerija. Jeste, ali mi kaže, do sada niko ništa nije dao. I još su ih ubedili da ako ne bude ista ekipa izabrana, da neće imati ni tih 9.000.
I on se za tih 9000 bori. I glasa. Neverovatno. Neverovatno šta je napravio, šta su napravili te mediji, televizija, priča, obećanja, čudo jedno, neverovatno kakvi magovi. A koliko su pored medija, sve kažeš ti, kad bi promenili onih prvih, prvu polovinu novina, gotovo. Da bude a šta bismo sa društvenim mrežama? Društvene mreže su te koje plasiraju te informacije, pa onda mediji preuzimaju od njih. Znaš, u većini slučajeva tako je. Mario, osvane na društvenoj mreži, pa CNN objavi. Sve bi se promenilo. Mario, sve bi se promenilo. Jer, evo, isto kao što su ovi ignorisali nasilnike u školama, tako i ti ignorišeš te vesti po društvenim mrežama. Ne komentarišeš ih uopšte. I oni polako počinju da nestaju. Znači, nisu više aktuelni. Zato što je sad aktuelno nešto drugo. Aktuelno je da budeš nasmejan. Aktuelno je da budeš veseo. Aktuelno je da... To je uvek aktuelno, samo ljudi ne znaju. Jeste li ljudi, ne vide. Sećaš se onoga kad je prišao onaj šejk nekom čoveku i rekao, odlučio sam da ti dam 2 miliona. Šta ćeš mi reći? I ovaj ga onako pogleda, kako čekajte, 2 miliona čega? Pokažu 2 miliona dolara. Šta ćeš mi reći? Pa kao, reći ću ti hvala. Pa koliko ćeš mi puta reći hvala? A kaže, bezbroj puta ću ti reći hvala, hvala ti, hvala ti, hvala ti, hvala ti. I on ga pogleda, ali kaže, vidi, za tih 2 miliona ja od tebe tražim samo jednu stvar. Ovaj kaže, šta tražiš od mene? Pa tražim da mi daš svoje oči. Ovaj kako pogleda i kao, pa ne mogu. Kako, pa mislim, 2 miliona ću ti dati. Daj mi oči. Ovaj kao, pa ne mogu. Šej ga ovako gleda i kaže, milion puta bi mi rekao hvala što ću da ti dam 2 miliona, ali kada sam ti ponudio 2 miliona da mi daš oči koje si od Boga dobio za džabe, reci mi koliko si se puta svaki dan njemu zahvalio što ti je dao oči koje ne daš meni. Znači, ovo je duboko, brate. Sad si mi... Ne, ne, čekaj, stani, sad napravimo pauzu. Ovo je sad duboko. Sad da napravimo pauzu. Ovo je nešto najdublje. Ali čekaj, Mario, stvarno o čemu se radi? Kakav je to poremećaj vrednosti nastao? I mi to trebamo da vratimo. Mi trebamo da počnemo da cenimo ono što imamo, a ne da zahtevamo ono što nemamo i pritom ga nismo ni zaslužili. Znači, ne može to tako. Mi toliko imamo da je to neverovatno. Jer znaš ono, kaže, ako svakog dana imaš da jedeš i da piješ skoro šta god poželiš, ti si u malom procentu ljudi koji žive na svetu. Znači, mi nismo uopšte svesni. Niti cenimo to što imamo. A za to su krivi mediji. Mislim, oni pokušavaju, znaš. Oni pokušavaju da nas ubede da smo mi ekonomski tigar, da smo najjači. Znaš, oni imaju. Ali onda objave jedno 6-7 ubistava, 2 silovanja. Da, to su ovi mediji što podržavaju vlast. A šta ćemo sa ovim... Šta ćemo sa ovim na kojima nikad nisi bio, niti ćeš ikad biti. A izvini, koji mediji kod nas ne podržavaju vlast? Pa, ili se prave da ne podržavaju? Ko su ti? Pa, N1, Nova S. A daj, bre, Danas. Mario. Da, Mario. I to. Pa dobro, ali... Svi su se... Oni truju na neki drugi način. Pa oni truju tipa Šta? Velikog brata, znaš, osnivanje Hamasa i tako dalje. Oni prave nove organizacije protiv vlasti koje će da preuzmu vlast i da budu gori od prethodne vlasti. Tako da pusti to. Mediji koji ne podržavaju vlast, ajde molim. Ali treba, jel misliš da treba uvesti neku vrstu reda na tim društvenim mrežama? U smislu, na primjer, imamo slučajeve da je, na primjer, taj TikTok prepun nasilja. A da. I da je, dok, na primjer, u Kini
TikTok služi samo za how to do it. Znaš, tako kako, je, za reklamiranje, da. Kako ovo sašiti, kako ovo naučiti. Do it yourself, tako je. A kod nas se gura, mislim, svuda se na zapadu gura nasilje. Pa jel me čuješ? Samo je pitanje čemu se mi priključujemo, šta podržavamo i šta hoćemo da postignemo. Ako hoćemo da postignemo da eskalira nasilje, onda ćemo da pustimo to i bili smo svedoci nemilih događaja u maju mjesecu koje najradi ne bih pominjao. Šta se sve izdešavalo? Imamo svaki dan. Evo svaki dan imamo. Evo u Nišu. U Nišu, ba imamo ubadanja, znači, ubistva. Nebitno koje koliko godine imaju potpuno. I stari i mladi. Ali je neverovatno što su mladi. Znači, to je neverovatno. Odakle toliko... E sad se to svi pitaju. Odakle toliko nasilja među mladima? Pa zato što ga gledaju non stop. Ja sam gledao pre neki dan, znaš ona najava pre filma, ne preporučuje se gledaocima ispod 12 godina. Mario, kunem ti se da su ljudi poklali 40 ljudi u filmu. Ali bukvalno. Ja sam ovako gledao na 15 minuta, na kraju sam promjerio, kažem, ne mogu ni da gledam, bre. Ovo je užas jedan. Bukvalno zaklali. Sekli im uši, noseve. Katastrofa neka. Ja kažem, je li moguće da je ovo neko pustio na televiziju? A RTS ima produkciju, serija, pušta serije koje se bave ubistvima, klanu, najloni, mlevenje mesa. Pa znam, ali Mario, čime da se bave? Unapređenjem proizvodnje, pojačanjem, odnosno subvencijama poljoprivrede, samostalnom proizvodnjom, produkcijom u smislu nauke. Jer time da se bave? Pa kako da smo veka toga nema kod nas? Kako da se time bave? Objasni mi. Mario, mi nemamo našu banku, bre. Srbija, Mario, nema svoju nacionalnu banku. Zamisli sad tu... Ima poštansku štedionicu. Pa nije ona nacionalna banka. Poštanska štedionica, pusti sa to. Znači, znaš u čemu pričam. Znaš, banku koja će da kreditira svoje da, ljude. Da. Banku gde ćemo mi da držimo novac. Nego smo sve banke predali strancima i oni iznose stotine miliona svake zemlje iz ove zemlje. Stotine miliona iznose. Svake godine. Niko na to ne obraća pažnju. Zato što je neko dobio neku proviziju za to. Mario, ovde su se svi prodali za neke sitne pare. Ovo je jezivo nešto. Svi su prodali veru za čemu. Čemu se bre radi? Ajde ti ponudi neko kofer s milionima. Ma da mi se ponudi... prodaš ko čovek. Ne, kažem, ovde se ljudi prodaju ma Mario, za obećanje. Da mi... ovde se više ne daje ni novac. Ma Mario, da mi ponude 100 kofera sa milionima. A dobro, ti si... Šta će meni ti milioni? Ti si uspešan biznismen. Ma dobro, pusti sad. Sa obale, primorje, razumiješ, tamo ceo bar je tvoj. Banani, ali... da. Zato tebe to ne intri, ti si prevazišao taj nivo. Znaš, jesi gledao... Đoković. Jesi gledao na izveštaj iz Crne Gore? Ne. Šta? Objašnjenje biljke. Ovaj, kokain je substanca koja se pravi od biljke, sad ne znam koka, ja ne znam kako se zove. I kaže, utvrđena su njena svojstva da fenomenalno apsorbuje vlagu i da čuva svežinu voća. I za to se šalje uz banane, da se banane ne bi pokvarile. Tako da, bilo ko, ako pomisli da je nešto drugačije, nije tačno. A oni tuneli koji se kopaju ispod suda, tamo, to je isto zbog vlage. Ali da li je? A ubi promaja, ono mučenicu. Ubi promaja. Da ne bi promaje, ne oni ne bi ne ni otkrili. Pa ne, u te prostorije se inače ne ulazi. Pošto nemaju šta više da ostave. Više se ne oduzima ništa. Crna Gora najjača. Ma da, ne, najjača, bre, ono nema svet. Možemo mi se slikamo. Znači, ono što ima tamo u pozitivnom smislu, čak i ono što je negativno, meni je pozitivno. Da jest, koliko je simpatično i koliko je emotivno. Pa jeste, stvarno. Ovo kopanje tunela je stvarno bilo da. Vrhunac. Da. Mi, paziš, kaže, mi stvarno jesmo najbolji u tim stvarima, mi sa ovih prostora. I mi to da pa kopanje tunela, ali iz banke. Ovo sada je iz suda. Da, ali čekaj, pa, to će nekome sad pasti na pamet 100%. Što ti je prepovo kad je jedno prošlo? Pa ovo je kraj. Da. Znaš, meni je potpuno impresivno. Koliko sam shvatio, taj zid je nešto bio debel, debelog betona nekog bre. Čekaj, čime ste sekli vi taj beton da niko nije čuo? Strašno, neverovatno. Gledaj ovo. Gledaj, mi tri godine, ajde da kažemo dve i po tri godine i dan danas imamo taj
tu agendu njihovu virusnu i te, te nove, zvanično izašla, jel tako, i nova definicija, to jest ta iznenadna smrt kao, kao da kažemo pojam u medicini. I bavili smo se jer to direktno pogađalo nas. I to je meni bilo u redu. I to je bila obaveza svakog od nas da se time bavi i da, da pokuša da objasni i da približi ljudima šta se zaista dešava. Ali eto, kad je krenulo ono u, u Ukrajini, svi su se okrenuli ka, ka tamo, svi su se okrenuli ka ratu. Sad je krenulo ovde, svi se okreću ka Bliskom istoku. Sad imamo i Bliski istok i Ukrajinu. Srbi Srbiju ne gledaju. Sad se osjećaš da prilike kao na teniskom terenu. Gledaš malo levo, malo desno. Da, malo ni, levo, malo desno. A toliko stvari se dešava kod nas, koje su toliko blisko vezane sa, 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 sa globalističkim idejama, elitističkim idejama, absolutno, da je ovde prošlo kao ništa to što su AstraZeneca i Pfizer potpisali memorandum sa Brnabićkom da otvaraju ovde biolaboratorije, da, centra za istraživanje. Pa znaš šta je? Kod nas se to koristi. Znači, kod nas se svaka krizna situacija bilo gde da je, koristi da se nešto novo provuče. Ja mislim da ovi naši imaju spremljene pakete i da samo čekaju neku situaciju. Ne, e, vidi, vidi tsunami. Guri, ovo potpisuj tamo. Žene, vidi, prekriče pala kiša, zemljotres ovo. Guraj tamo, potpiši ovo. Čekaj, zemljotres. Ma kakav je zemljotres? Pusti, to, to će izveštava televizija. Potpisuj tamo. Znači, neverovatno kakvi šampioni. Ovaj, to je ono što smo pričali malo pre. Hoće li neko da uradi nešto za dobro ovog naroda i ove zemlje? Jer moguće da niko nema ideju da uradi nešto dobro. Non stop neke gluposti. Čuj, sad nama je potrebna biolaboratorija. Jer znaš, ovi automobili električni. Znaš kad se zapali auto da nema gašenja? Nema, nema, da. Znaš za to? Znam, da, da, ta akumula... baterija ne može da se gori. Ne može da se ugasi. Da. I si gledao eksplozije. I tih baterija, sve, pa si vidio slučaj da je kidnapao čoveka u automobilu u Londonu. Tamo. Da, a to ovaj što sam vozi. Da, da. Nije mu dao da ugasi. Da, pa vozio, vozio ga 3 sata čovjek. Ma da te vozim ja gde ja hoću, bre. Morala policija da... da Ali ovaj ne reaguje na policiju. Ne, ne, nego morala policija kombijem da dođe ispred i naglo da zakoči da su ove sudari. Da, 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 da. Ej. Aj. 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 Da, da. O tome pričamo. Da. A vidim da je premijer kod nas to reklamirala. Da, one samo vozeće automobili. Predsednik vlade, samo vozeće automobili. A dobro, mi smo imali sve. Mi smo imali i leteće autobuse i leteće automobile i Mercedes u Zemunu i Bože šta smo sve imali. Nezahvalni smo. Sad sam to hteo da ti kažem. I nismo zahvalni. Nezahvalni smo, sve nam rade, sve čine za nas. A vidi kakvo je vreme. A 10. oktobar. Da. 25 stepeni. 25. Da, i ne valja nam. Ali gledaj, apropo tih biolaboratorija i svega vezano za zdravlje i medicinu, vratit ćemo se ponovno. Hoću da pozdravim još jedno sve koji su tu. Hoću da vidim samo na brzaka koje u četu. Daniela, pozdrav za tebe. Šta kaže Čedo, Dragiđe, što je to TV? Neka ide kon u buvaru. Da, imamo, ko nije gledao od početka, nova inicijativa. Nemoj kon u buvaru. Herojsko srce Izraela, kažu, treba kona na Goli otok. Herojsko srce Izraela, pošaljimo kona u Izrael. Pa zamisli, imate kada gore link za donacije. Čekaj sad, svaku donaciju 50% odvajam za čarter let. Znači, ko želi konom ne uplati, da ima za kartu. Zamisli sada kada bi gospodin otišao tamo za Izrael i organizovao vakcinaciju Palestine. Pa gotovo. Oni ne znaju šta... Mosad nema pojma. Umesto da ga dovedu tamo... Oni su se nešto izgubili. A ova njegov bratić, Marko Konda, svira. I da ih ubije zvukom. Dok mu Snaja tamo vrišti i snima, ono, kako zove, balkanska veselja. Ili svadba na neviđeno. I to ti je onda, to ti je top priča. Čitaću vas sve posle, ali hoću da vas pozdravim još jednom. Kaže, serija Fauda, da li ste gledali? Wrong Turn, posle ćemo pričati o serijama. Nastavljamo sa ovim bitnim temama vezano za Svetsku zdravstvenu organizaciju,
koja najavljuje da će zbog klimatskih promjena, koje, da kažemo, Ujedinjeni nacije kažu spržit će gotove sveti puko. Gotovo sve, završeno. Evropu uskoro dočekati te tropske viruse, poput denga virusa i slično. Neverovatno što tropski virusi neće biti vezani za tropske vrućine, oni sad odjednom funkcionišu na svim temperaturama. No da, on će samo da dođe leti. Znaš za priču o globalnom zagrevanju, znaš? Ne da znam. Je postavljeno pitanje, čovjek koji se u to ozbiljno razume postavio pitanje, globalno zagrevanje u odnosu na koji period ga gledamo? Pa je onda ovako krenuo gradaciju. Ako gledamo globalno zagrevanje u odnosu na 40 godina zadnjih, stvarno smo se zagrejali neka 0,3 stepena. Stvarno je došlo do zagrevanja 0,3 stepena. Ali kaže, ako gledamo globalno zagrevanje u odnosu na 1870. godinu, ohladili smo se. Pa dobro, ti čitaš. Pa onda ako... Pratiš nultu tačku, znaš da mi o tome pišemo, mislim. Pa onda ako gledamo u odnosu na srednji vek, ohladili smo se 2 stepena, ako gledamo na vrijeme Isusa Hrista, da smo se ohladili 4 stepena. Što će reći? Ajmo mi malo da se podgremo. Da nadoknadimo mi ona 4 stepena od vremena pre Hrista, pa onda da pričamo o novom globalnom zagrevanju. I sad, znači, zamislite tu nerazumnu priču o materijama. Baterija se... Sad ti sad puni škola. Da, ali... Odakle struje. Jel se zo, misliš da će uspjeti ili izgora tu... Ma ne. Tu njihovu agendu za ne. To preuzimanje... Znaš šta je, vidi, kompletna ta agenda promjene tog svjetskog, znaš, promjena svjetskog poretka, neće uspjeti jer je propala prošle godine. Uništio je Đoković. Uništio je Đoković, uništili smo je mi, uništile su je zemlje koje nisu podržale sve jer smo se mi pokazali kao neposlušni. To je bio, mislim, i cilj da se vidi na šta je sve narod spreman da posluša. Sve ovo što je potpisano sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom, doći će normalno vrijeme da će to da se otpiše sve i da će da se ponište svi ugovori koji su štetni po ovu državu. Pošto trenutno izgleda kod nas nema ljudi koji rade u korist države i naroda, nego rade u neku svoju ličnu korist, u neku, mislim, možda je njih neko i ubedio da je to u korist. Je li postoji neki zvanični političar iz establishmenta, opozicije ili pozicije da uopšte spominje mogućnost raskidanja bilo kakvih sporazuma sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom iz tih koji gostuju u mainstream medijima? Pa postoji, Boško je prenosio sve ove naše izveštaje i o svemu što se i dešavalo. Takav je vidio sam i tvoju koleginicu Valentinu. Valentinu, Valentina koja nikako da dođe u bunker. Ne, nego pitao si me da li ima neko od političara. Ali dobro, ali koji nikako u bunker da dođe. Pa samo je pa, brate, trebali smo do sada 5 puta. Pa Valentina stvarno ima mnogo posla. Ali stvarno ima mnogo posla. Ima i projekt radi na fakultetu i predaje. One, ali ovo će sigurno. Među top 5 ljudi koji su u medicinskom smislu doneli promjenu u ovom COVID histeriji. Pazi, prvo da se ne lažemo, prvi je Nestor. Da, ne možemo da izuzmemo da su ljudi rizikovali, između ostalog ti. Apsolutno. I Ceca i još mnogi ljudi koji su bili. Pa skoro smo dobili rješenja da se obustavlja postupak protiv nas. Znaš da smo to objavili. Da, to su kod mene u emisiji je bilo. Tako je. Ako postoji to, onda je to mnogo, mnogo dobra stvar. Znaš. Da. Ako neko ima hrabrosti to da kaže, znaš, to je već nivo raskidanja sporazuma sa Ujedinjenim nacijama, znaš, to nije najmanje. Pa znaš šta je, ne bih ja to uopšte, zato što Svjetska zdravstvena organizacija je postala privatna organizacija. Svjetska zdravstvena organizacija više nije ono što je bila, niti se bavi više onim čime bi trebalo da se bavi. Znači, Svjetska zdravstvena organizacija je finansirana iz privatnih kompanija. Možemo da kažemo slobodno da je suvlasništvo, ako ne i vlasništvo kompanije Billa Gatesa. Tako da te njihove fondacije, mislim,
sad je Mario, sve je postalo besmisleno. Sve je postalo besmisleno. Znači, ali u bolnicama se opet vraćaju maske. Čuj, vraćaju se. Vraćile se, vraćene su, da. Ali nije to kriva Svetska zdravstvena organizacija, to je kriv narod. Da li je moguće da posle svega što su čuli od nas, posle svega što su čuli iz sveta, su čuli istraživanja... Što su videli na sebi iskustva... Što da su čuli istraživanja... ozbiljnih svetskih univerziteta. Znači, ozbiljnih univerziteta. Gde je dokazano da nošenje maske može samo da šteti. Znači, ne može da koristi ništa. I narod pristaje da nose masku. Sad ja sam pitao kod mene u bolnici, kažem, izvini, ali zašto nosiš masku, bre? Pa kao znaš, rekli su. Pa ako ti budu rekli da skočiš kroz prozor, druže, hoćeš da skočiš kroz prozor, šta vam je više s mozgom, bre? Ovi kažu, ti pozivaš na neposlušnost. Ne, ja pozivam na razum. Pozivanje na neposlušnost je ono na što su pozivali ovi što su sada na vlasti, kada nisu bili na vlasti, da se ne plaćaju računi. Tako beš, RTS i tako dalje. Pa onda RTS to svima fakturisao. Ko se račune za struju tako i sve, da. Ovaj, nije pozivanje na neposlušnost. Znači, pozivanje na razum. Znači, ajmo ljudi više. Mi smo medicinski radnici. I ajde, histerija je bila, ovaj, nećemo imati dovoljno groblja da sahranimo mrtve i tako dalje, plašenje porukama. Znači, Mario, ono je sve za sud. Ne, nenormalno, potpuno. Ali ništa nije otišlo na sud. Pa dobro, ali kako, druže, kadija te tuži, kadija ti sudi. Šta pričamo mi sad o tome? To je sad besmisleno pričati. Zato što vidimo, na primjer, Rand Paula koji Fauci ne da mira. I jeste. Razvlači ga po sudovima i razvlači ga do... I CIA je uključena. Ali oni tamo imaju sudove, Mario. Oni tamo imaju sudove. Ma koliko mi sad tu sad pričali Amerika ovako ili onako, oni tamo imaju pravnu državu. I ti tamo nisi zaštićen ako si političar i ako si visoki funkcioner neke farmaceutske kuće ili bilo što. Nisi zaštićen. Bre. Ako si napravio grešku, ti ćeš za tu grešku da platiš. To njih ne interesuje uopšte. Njih ne možeš da platiš. Ove naše možeš da platiš. Zato što kod nas sudija je postao sudija tako što nije trebao da bude ni pravnik, a kamoli sudija. I sad ajde da ne dužimo, to ćemo nekom drugom prilikom. Neka se time bave oni koji time treba da se bave. I kod nas to nema ništa. Znači ti kod nas imaš ljude koji su krivi, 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 a na kraju oslobođeni krivi. Da, ali nisu oslobođeni onog najgore, ja mislim da najgora kazna je njima to što ne mogu slobodno da se kreću ulicama. Pa da. Znaš? Pa dobro, ali znaš što je, ali oni to vole. Znaš, nije fora ako se ne pojaviš ti na ulici sa 3-4 telohranitelja, su oko tebe tu, jedan auto ispred, jedan auto iza, ovaj auto ispred blinka crveno, ovaj drugi blinka plavo. Da, više čoče. Sve ti je nešto blinka u glavi, ne baš piše ni pojma ni gde ide, šta si ti važan, jer se voziš pod blinkerima. Mislim, dobro, oni su se navikli, znaš, prvo su se vozili pod blinkerima i pod rotacijama kad su ih hapsili, pa onda sad su daž prerasli, pa sad više ne idu pod blinkerima, tako, nego drugačije, mislim. Bilo kako bilo, voze se u kolonama i voze se samo organizovano. Znači, onog momenta kad ti ne možeš da iziđeš na ulicu, slobodno da šetaš i da se ne plašiš da će bilo ko da ti priđe i da ti barem nešto loše kaže, ti nisi slobodan čovjek. Znači, oni nisu slobodni ljudi, mislim, neće nikada ne biti slobodni, ali oni su to tako izabrali. Mi moramo da poštujemo njihovu volju. Zašto? Zato što mi podržavamo pravo na slobodan izbor, je li tako? U svakom smislu. Da, to ti pričam. U svakom smislu. I onda su oni odlučili da žive tako. Ali eto, ta pažnja našeg naroda ka svetskim dešavanjima, ka tim situacijama, pogotovo ratnim, u vreme kada kod nas... Gori. Gori. Da, naravno. Ali to ti tako mediji prikažu. Znači, mi imamo situaciju na Kosovu koja eskalira iz dana u dan. Koja je eskalirala do tamo neke zajebancije. Da. Ma niko, bre, ne pominje Kosovo jer je Palestina napala Izrael. Čekajte, ljudi. Čak Albin Kurti podržava Izrael. Ajdemo,
Objasni mi tu logiku. Pa dobro, i Bosanci podržavaju Izrael. Pa ne svi. Ne svi? Ne, samo Dodik. Dodik podržava Izrael. Dodik podržava Izrael, ovo je Benjamina i Sarajeva, ona podržava Palestinu, a Albin Kurti, Albin, ne znam, da, Kurtić, ne znam. Kurtić, da ga zovemo pravim prezimenom, Kurtić i ova Hobbit Vjosa, oni su za Izrael. Ja ih pitam lepo, rekao, ljudi, kako vi kao muslimani možete da podržavate Izrael? Oni ne znaju šta će. Kaže, kao onda meni odgovaraju neki ljudi, inače svi su napali Kurtija. Njima je tako javljeno. Da, kaže, pa mi nismo, mi ne verujemo, kao, znaš, mi smo kao ateisti, znaš, pa mi podržavamo naše Jevreje. Njima je javljeno. Koga da podržavate? Ima da podržavate sada Izrael i to je tačka. I kraj. Ako? I oni, bre, ljudi rade po diktatu. A ko je našima javio da podrže Izrael, a da stavi na raspravu ukidanje vize Palestincima? Stvarno ne znam. Je li to Hilović, predsjednik Hil? Dobro, kod nas, stvarno više, ne, tu više nije, odluke kod nas nisu više ni za komentarje. E to, posle Kosova, to se slušao na RTS-u, je pokušao da gostuje Boško Obradović, Marinika, ovaj iz SPS-a, što se širi tamo, glumi ludilo, i ovaj delegat Vučića Orlić. I sad, naravno, ti neki 20 minuta, koliko sam imao strpljenja to da pokušam da gledam, Obradović je nešto rekao Hilovići. I onda su se uvredili ovi, znaš, kao, zašto Hilović, kome ti bre to govoriš, kaže ovi iz SPS-a, kao, koji šeno to čujem, kao, jebeću ti kevu. Bukvalno je tako rekla, ali nebitno to, posle te situacije u Banjskoj, Kristofer Hil je išao u obilazak naših kasarni. Čoveče. To se nije desilo. Da vidi da li su svi vojnici tu. Da. Ovih 7000 koliko je Srbije. On išao obilazak. Išao da mu raportiraju. Da, vidi, a s druge strane, ovaj ne uvodi sankcije Rusiji i tu glumi neko ludilo. Sad, gde smo mi? Možemo. Ko vodi ljubav sa nama na tako grub, jedan bolestan i perverzan način? Mnogo vole da nas k. Znaš? A ne znam više ko. A s druge strane, opozicija koja se nudi ljudima, koliko god da im se ona dopada, ljudi imaju ideju da je ona toliko mala i beznačajna. I da nema šanse da sruši i da pobedi na izborima ove likove. Ja mislim da grešiš. Da ljudi greše. Zato što... Kod nas je sve stvar dogovora, Marija. Tako da ova ujedinjena opozicija, ovo koji su sebe nazvali Srbija protiv nasilja. Ovi, volim samo patike za trčanje, eto, ti su najveći. Mislim da oni ako se budu dogovorili da preuzmu delove vlasti, recimo da preuzmu grad, da će to da se desi. Mislim da će im dati. Ko? Vučić. Ma da. U svu gradnju moguću. Ma zašto da ne? Sad što će da se dogovore. A to, da. Kakav je problem? Ne možeš dobijati glasove. A sredit ćemo mi glasove, ne sigira se ništa to. Ne mogu brinuti uopšte. Kakav je problem? Mećeš kako su sređivali ovi zavetnici? Naravno, šta se sekiraš? Pa evo, već kako su zavetnici revanširali? Ne. Pa šta me znaš kad su prešli ljudi iz zavetnika, poslanici Republičke skupštine prešli u SNS? Da, to je taj deo jedan, da. Pa to je bio revanš, šta? Koliko su imali u Republičkoj skupštini? Ne, pojma. 6, 7, 8, 10, nema veze. Koliko je njih troje prešlo, šta? Nije problem. 30%. Tamo toliko su glasova dobili. Pa da. Pa svašta, pa mislim, nema, vidi. To je ono što je politika i što sam ja rekao da mi nije jasno. Na sve su spremni. Oni su spremni na svaku vrstu kompromisa, na svaku vrstu dogovora, ako je to njima u korist. Ja bih bio spreman na svaku vrstu kompromisa i na svaku vrstu dogovora, ako je to u korist ove države i ovog naroda. Inače, dogovor i kompromis protiv naroda i protiv države me ne bi interesovao ni u jednom momentu, nikada. Jer čemu? Ti ako radiš protiv ovog naroda i ove države, radiš protiv sebe.
osim ako se ne osjećaš da si deo neke druge države ili možda si i državljanin neke druge države. Pa mi imamo situaciju da nam je predsjednik vlade hrvatski državljanin, je li tako? Mislim, ima hrvatski pasoš, nema pojma. Ovaj veliki opozicionar nam je francuski državljan. Sad će neko da kaže, pa ne, ne, pa kakve to veze ima? Pa ima. Samo nam fali još da upotpunimo da imamo jednog engleskog državljanina i da imamo još jednog američkog. Dobro, Vuk Jeremić ima izraelski pasoš. Izraelski pasoš? Da, na osnovu zaslugu. To su oni počasni pasoši, počasna državljanstva koji su dobijali ljudi koji su sakrivali Jevreje za vrijeme Drugog svjetskog rata. Aha, eto dobro. Pozderci, je li tako, oni su stvarno iskreno sakrivali ovaj, jevrijsku porodicu i na osnovu toga je dobio, ali ima je to. Dobro, to je, tamo ali to je meni okej, okay. Znači razlog kako si dobio to. Ali da. Ako si dobio ovaj, pasoš te države zato što si državljan te države, onda kako možeš da budeš visoki funkcioner u bilo koje zemlje? Ja ne znam, da li Amerika ima nekog senatora koji je, recimo, državljanin Nemačke? Jel ima? Nema. Ima bilo koja zemlja. Iako znamo... A ima još Švabe, sigurno. Iako znamo kakav je uticaj Nemačke bio u Americi i da je u senatu samo za jedan glas engleski jezik ostao u Americi, a nije bio nemački, mislim. Jel tako veš? Ne znam, nemam pojma, pripučujem to. Jeste, za jedan glas. Ozbiljno. Da. Trebalo bude nemački zvanič. Nemački, da. Ujebo, toliko tako. Švaba bilo tamo. Pa da. Ja sam premislio francuski. Ne, nemački. Zamislite. Za jedan glas. Čoveče. Da. Ali, da se vratimo na ono, kako su nama važnije teme neke druge osim naših? Pa zato što, znaš, najveća ti je, najveći uspeh ti je kada ubediš ljude da je nečija muka veća od naša. I u ovom momentu stvarno jeste naša ovde. Ali onih ljudi dole na Kosovu, njima je isto. Oni su u muci, pa su u muci, pa su u muci. Palestinci 70 godina žive u getu. Znači da 70 godina živiš u getu. Preko 200.000, mislim, palestinaca da živi po raznoraznim kampovima i tako dalje. I to ne žive... Sama Gaza je geto. I to ne žive godinu, dve, tri, pet, sedam. Sama Gaza je geto, da. Ajmo 2 miliona stavlja. Znači nemaš vodu, druže. Znači se nemaš pitku vodu. Okružen si zidom betonskim, visokim 10 metara, da. Mislim, neverovatno nešto. Ali, kažem ti, mi bismo trebali da se bavimo našim temama. I to je ono što smo između nas mi pričali. Kako ne može naša opozicija da donese, nema veze i pozicije uopšte, znači nije bitno sad kao sa opozicija. Kako reče ono predsjednik, svi su oni moji. Kad su ga, jesi gledao to? Kad su ga pitali koga biste od opozicionara poželeli u vašim redovima. A on se onako nasmejao i rekao, pa svi su oni moji. Svi su oni moji i mora da ih čuva kao malo vode na dlanu. Jer da nema njih, ne bi ni njega bilo. Kako ne može da se donese bre nacionalni program na nivou države? Nacionalni program gde bi tačke tog programa bile Sveto pismo. Misliš prihvatljive za sve? Nema prihvatljive. Mario, ne može nešto što je u interesu nacije tebi da bude prihvatljivo. Da, ali pazi, ti ne moraš da si... na sebe. Mislim na ove NATO proevropske lobiste i stranke. Njima mora to da bude prihvatljivo. Dobro, mene to ne interesuje uopšte. Mene ne interesuju ni ti, ni NATO pristalice, ni lobističke stranke, strane. Da ali oni se nude da budu vlast i oni pretenduju, eto da kažeš, da uzmu grad. Ali vidi, doneti tačke nacionalnog interesa preko kojih se ne ide. Bilo ko da se. I da se usade u biće svakoga. Apsolutno. Pa kao što su to Jevreji uradili. Tako je. Ko njih nema... I Jevreji iz celog sveta hrle da se vrate u Izrael,
da brane svoju zemlju. O tome mi pričamo, Marija. O tome pričamo. Oni imaju to razvijeno. A kod nas podela se to suzbija. Ma nemoj da potenciraš to Srbin. Kakve veze ima Srbina? Kakve veze ima? Pa su probali da proglase sve Jugoslovenima, tako? Da nema ni Srba, nema ovoga. Pa da nema ni Srbijanaca, ni Crnogoraca, ni ovoga Makedonaca. I na kraju smo došli? Srbre? Na kraju smo došli na to. Sve su oni tu uspjeli. Da se dele u Srbiji, kad čujem nekog iz Vojvodine da kaže za ljudi Šumadije Srbijanac, a ja sam rođen u Vojvodini, meni se naježi kosa pod nosom. Ne, zašto? Srbijanac je čovjek koji živi u Srbiji. Kakve je za to ima? Ali čak i ti i ja koristimo, znaš šta mi smeta? Kad neko kaže, a to i ja koristim za Kosovo i Metohiju, ovi dole. Pa dobro, ja to ne kažem. Rekao si. Nisam. Jesi, rekao si pre 10 minuta. Vrati s njima. Rekao si, ali ne, to je, ja kažem to. Pa ovi dole, pa za Niš oni dole, pa nema, pa ovi gore. Znaš, mislim, mi se i po najmanjoj stavki delimo, mi se ovde delimo koji će pevač da nastupa. Na ove gore, na ove dole. Koji će pevač da nastupa u kom gradu i zašto on nije dobrodošao. Da, ma to je užas. Ma ne znam, Mario, ali kažem ti, to je sve nameštaljka, to je sve program, to je sve scenario. Samo je pitanje ko je prihvatio ulogu. Znaš, samo je pitanje ko je prihvatio ulogu i kako je prihvatio ulogu i kako će tu ulogu da odigra. Ali evo gledaj sad. Odlična vest. Odlična vest je da je Fico danas uspeo da napravi koaliciju. Tako je. Jel' tako? I eto još jednog dokaza da se može. Da, a svi su rekli da neće moći. Svi su rekli da neće moći. Svi su rekli neće moći. Tako je. I ja stvarno, da kažemo, u svu tu euforiju koju verujem da je u Slovačkoj, prosto moram da čestitam tim ljudima tamo. Na upornosti i na istrajnosti. Hcem im gratulovat na vičastvu Ficoa, a hcem ešće raz poveda, že je slovensko krasna jedan zemlja, že je krasna krajina, a že su to braća naši, a tak, že slovensko, a srpsko spolu do konca, vi kod Evropi, vijebat zapad, vijebani, tak, že Fico, a i Slovaci srce. To je još jedan dokaz da, oni kažu, ovi zapadni mediji, populista, ovakav, onakav. Ja sam živeo u Slovačkoj kad je Fico bio na vlast, 2010. Tada. Ja sam prvi Srbin koji otišao u Slovačku. Bukvalno ono da kažeš, kad su ušli u Evropsku uniju i to. Da. I tada je on bio na vlasti i tamo sam vidio da su ljudi super i da lepo žive i da napreduju i sve to. Ali to nije bio ovaj svet u kojem živimo danas. To nije bilo ova migracije masovne. To nije bila ova Ukrajina. To nije bio ova LGBTQ+. Čovek došao, rekao, ja sve to ukidam. Tako je. I uzeo vlast. Pa znaš šta je? A imamo Orbana. Ali tako? Tako je. Imamo Orbana, imamo tu liniju. Slovačka, Mađarska jedna iznad druge. Jeste. Imamo Poljsku koja koliko god... Poljska odbija sve agende Zapada, bez obzira što oni mrze Ruse. Oni odbijaju sve agende Zapada. Pa to je ono, Mario, što smo pričali. Zašto mora sve da se prihvati u paketu? Tako je. Znači, ako hoćete da prihvatite tehnološki napredak, onda mora da prihvatite i ovaj moralni nazadak. Šta vam je, bre, ljudi? Hajdemo da prihvatimo ono što će stvarno da nas gurne napred. Hajdemo da radimo ono što će da nas gura napred. Hajdemo da radimo ono što će da napravi da nam deci bude bolje. Mario, kod nas je sve satrto, sve sahranjeno, sve uništeno. Uništili su školstvo. Uništavaju nam decu. Uništavaju decu u klupama. Uče ih glupostima. Ta nastava više nije ono što je nekada bila. Mi se svi dobro sećamo šta je bila škola. Ko je bio učitelj? Učitelj. Pa oca se nisam plašio više od učitelja. Kad odem u školu i kad me prozove nešto, samo je pitanje kojim tonom me zove.
da li me zove da me nešto pita ili da me zove da nešto ne valja. Ja to kući nisam imao. Kad me god neko zove, uopšte obraćam pažnju. Na ovoga. Što je bilo strahopoštovanje, bre, kad vidiš čoveka, bre. Strašno. Posle, u školi, nastavnik. Kome, bre, palo na pamet da se sprda sa nastavnikom? Ko je kriv za to? Sistem? Roditelji? Porodica? Škola? Školstvo. Ko je kriv? Svi. Svi su zakazali. Sad roditelji idu u školu da se svađaju sa nastavnicima zato što njihovo dete nema ocjenu koju oni misle da on treba da ima. Čekaj, ne razumem. A što ne ideš da se svađaš sa direktorom zato što ti nije dao platu koju misliš ti da bi ti trebao da imaš? Šta ješ bi kod direktora da svađaš sa njima? Treba se proglasi isto. Status službenog lica, nastavnici u školama, i vidi, bilo kakvo obraćanje nepristojno. Čike u plavom, dobar dan, a idu za njima čike u belom. Koje će da ispitaju... Koje će da vakcinišu? Ne, ne. Koje će da ispitaju... čike u belom, kad kažeš. Koje će da ispitaju psihičko stanje čoveka koji je išao da napada nastavnika u školi. Da li ima nastavnika koji nisu dobri? Naravno da ima. Mario, svuda ima. Imaju više nego što je bilo nekada. Mario, sistem je to dozvolio. Tako je. Znači, kako je rekao Sokrat? Ej bre, koliko pre nove ere kad je pričao o demokratiji. I on je rekao, demokratija mora da propadne. I ovi kažu, zašto to pričaš? I ovi kažu, pa zato što će siromašni hteti bogatstvo bogatih i demokratija će im to dati. Mladi će hteti ugled starijih, demokratija će im to dati. Žene će hteti prava muškaraca, demokratija će im to dati. A bitange i probisveti će hteti vlast. Demokratija će im to dati, a onog momenta kada bitange i probisveti i kriminalci budu zauzeli vlast, zavladaće diktatura veća od bilo koje autokratije poznate čovečanstvo. Da, preskočio sam da će došljaci hteti prava starosedelaca. Mi imamo sve to kod nas. Mi imamo kod nas ljude koji su primljeni kod nas kao izbeglice 70-ih godina, koji se sada bore i isteruju naše ljude sa svoje teritorije. To misliš na Kosovo i Metohiju? Zašto znaš da neko ne razume pogrešno došljaci? Pa svi smo mi došljaci u suštini kad pogledaš. Moji su svi došljaci. Pa odakle iz Krajine. To su srpske teritorije, druže. Da, ali ti imaš deo Srbije koji kaže, našo, vi ste bre, slepci bre. Pa to je Mario donela, to je doneo, to kaže, sve su krajišnici, kaže, uzeli Crnogorci. To su mediji. Oni su direktori, oni su dekani na fakultetima. A zašto? Oni su vlasnici firmi. A zašto? Oni su, ovo kaže, ne valju, krajišnici, Hercegovci, Crnogorci, to ne valja. Dobro, reci mi, a zašto? Zašto smo najjači, bre? Zato što se pomažu međusobno. Tako je. A ovde je zavladala tendencija, ajmo da sapletemo komšiju. Tako je. A tamo je važilo, kad komšija krene nešto da radi... Svi u mobu. Mi će u mobu kod njega, pa ako bude vode, bit će vode. Ako bude nekog mesa, bit će. Pive, nešto, da. Bit će kući. A sad... Sad, bre, čovek padne na ulici i nestanu, bre, da mu pomogu. To sam baš pričao, ne znam ko je bio ovde. To smo preuzeli od Amerikanaca. Nemoj da mu priđeš, jer će neko da te tuži. Aha. Sad su počeli svi da tuže jedni druge, bre. Ovaj saobraćajka, nisu srećni što niko nije povređen, nego počnu da izmišljaju povrede. Čemu pričaš ti, bre? Znači, mi smo moralno posrnuli, ozbiljno. Mi samo treba da se vraća. A kako se vraća? Reset. Ali jedan zdravi. Jedan zdravi. Tako je. Mario, ova država i ovaj narod mora da
preživi ozdravljenje. Znači, nas su razboleli, ali bukvalno su nas razboleli. Razboleli su nas. Znaš šta je kad, znaš kad si ti, znači, ma koliko ti bio jak imunitet. Ma koliko ti bio jak imunitet. Ako si non stop pod uticajem mikroorganizama, agena sa raznoraznih otrova, virusa, u jednom momentu će organizam da posustane. To se desilo sa nama. Tako je. Jer mi smo konstantno pod uticajem ludaka. I propagira se i prezentuje ti se non stop i nama i našoj deci putem mreža, putem televizije, putem radija, putem novina. Non stop ti se prezentuje zlo. Zlo je jako prijemčivo. Takvo je. Lepljivo. Prihvata se. Prvo ga se groziš. Pa to što smo rekli na početku, onda ga prihvatiš. A onda ga prihvatiš kao to je normalnost. To je normalnost. Mario, više niko ne reaguje kada čuje da je silovana devojčica od 10-12 godina. Ranije bi, pa taj bi bio bre razapet na ulici. O čemu pričamo mi? Šta se desilo? Znači, ovaj narod mora da se da ozdravi. A pod hitno. Jer... I kako? Znači, da se skine uticaj. Da se skine uticaj medija. Da se normalizuje program. Da se neko o tome brine, bre. Da neko odgovara kada takav sadržaj procura. I treba otvoreno reći, to se radi tako što ovi više nisu na vlasti. Apsolutno. Prosto, nema sad... Može svako da bira koga hoće. Ja Mario. Kažem, glasajte za koga hoćete. Kad me neko pita, ali kome ja da dam poverenje svima, samo nemoj njemu. Vidi, možda će... Glasaj za Mariniku. Vidi, možda će me, vidi, možda će me neko, možda će me neko razumeti pogrešno, ali koliko puta sam to doživio, ne interesuje me. Kogod bude pokrenuo tendenciju ozdravljenja Srbije, ja ću da ga podržim. To bude SNS. Nema problema. Da, brate, da. Sutra imaju moju podršku. Da, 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 da. Znači, ne zanima me. Srbija će da ozdravi onog momenta kad se politika bude izvukla iz života. Politika mora da nestane iz medicine. Politika mora da nestane iz sporta. Politika iz crkve, mora da nestane iz crkve. Politika mora da nestane iz svih segmenata društva. Iz kulture, iz svega, da, da, da. Iz svih segmenata društva, osim iz onog gde je politika neminovna. A to je vođenje politike, ali u smislu unutrašnje politike pregovaranja koja su vezana za državu, i spoljne politike pregovaranja i dogovaranja koja su ponovo vezana za državu. Znači, politika mora da nestane. Da je nema. Jer me razumeš? Aha. I to će da bude preduslov da se nešto... Ko će to da kaže? Ali pusti ko će da kaže. Ko će bre to da uradi? To me interesuje. Ali to je toliko lako... To toliko lako... To za mesec... To, kada, to se za mesec dana vidi. Apsolutno. Za 15, za 2 dana se Absolutno. Vidi promena. Absolutno. Znači, da, to ne može da se ne sakrije. Možeš ti da budeš, ne možeš ti da budeš zaposlen negde na nekom mjestu zato što si pripadnik stranke. A to je danas najmanji problem u poređenju s onim što čemu ti govoriš vezano za društvo. Mario, za ne. Društvo koje je bolesno. Ne, veruj mi. Tako je i krenulo. Da. Tako je i krenulo. Ti imaš propadanje društva iz rukovodstva i rukovodeće kadra. Koji daju primer drugima kako bi oni trebali da se ponašaju. Apsolutno. Jer ti ljudi koji ne znaju ništa, a postavljeni su na mesta gde treba da bude neko ko zna sve. On po defaultu mora da skloni bilo koga ko zna išta. Da se ne bi znalo koliko on ne zna ništa. I tako to ide. Ide tendencija uništavanja. Znaš, neko će da se zapita zašto su uništene naše fabrike? Ko je uništio naše fabrike?
Ko je naredio da naše fabrike moraju da se unište? Ko je uništio industriju motora Rakovica? Da li ljudi znaju koliko je industrija Rakovica zapošljavala ljudi? Da li oni znaju da je 150.000 ljudi živelo od industrije motora Rakovica? Jel znaju to ljudi? Da li znaju ljudi koliko industrija motora Rakovica imala potpisanih ugovora za isporuku traktora? Da nisu mogli da ih naprave narednih 5 godina. Oni su proglasili stečaj. Ko je to radio? Po čijem diktatu? To treba da se neko zapita. Kaže, ljudi, zašto ste vi to uradili? Zašto ste uništili ovakvu zemlju? Ko prodaje zemlju PKB-a po basnoslovno jeftinoj ceni da bi sada istu tu zemlju kupila država po 40-50 puta većoj ceni? Da, ali... Kad se zna da preko te zemlje treba da pređe autoput. Ti si rekao malo čas nešto vezano za imunitet. Zadržalo mi se misao na tome. Ja sam rekao, džaba nama, koliko god da ti jak imunitet, prosto truju nas sa svih strana. Sa svih strana. Udišemo ne zato što vozimo dizelaše, nego zato što prosto se spaljuje svašta. Mario. Zato što prosto udišemo na 100 strana. Šta pijemo? Kakvu vodu pijemo? Sve. Ali sve to utiče na imunitet i na zdravlje i na loše zdravlje. Ali ono što ja mislim da je meni gore od toga jeste psihičko maltretiranje. Uf. To koje si ti rekao kroz medije. Uf. To maltretiranje. Mi smo rekli, znaš, kad je bilo COVID histerija. Znaš, kao, mi nećemo ovo. Mi koji nismo prihvatali to, smo bili 24 sata psihološki mučeni. Da, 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 pa dobro. Ali, meni je to bilo simpatično. Ali to je uticalo, bez obzira koliko god da smo mi jaki, nekako sigurno je uticalo. Veruj mi, ja mislim da je nastavno. Znaš, ono što te ne ubije, to te ojača. Znači, imamo sad i tu priču. Mm-hmm. Znači, da smo dobili svi priznanje, znaš. Znači, dobili smo priznanje na svetskom nivou. Svi svetski mediji, javna glasila, kanali su čestitali nevakcinisanima. Kako su izdržali takav tretman i takav teror i pritisak sa svih strana i od najbližih prijatelja i tako dalje i tako dalje, i na kraju smo ostali dosledni i čestitali su nam na tome. I eto, dobro. Imali smo neku satisfakciju. Međutim, jako mi je žao kada čujem da su izlečeni karcinomi eksplodirali. Jako mi je žao da čujem da ima mnogo iznenadne smrti. Jako i neki turbo kancer, tako da, koriste taj termin. Ne, neverovatno nešto. Kod mladih ljudi koji nemaju porodičnu genezu, znači apsolutno, nema... Apsolutno. Jako mi je žao da čujem koliko je sportista mladih umrlo. Jedno me pitao jedan čovek, pa kao vi to toliko pominjete da kao da vam je drago. Ja sam onako pogledao i kažem, ja ne mogu da verujem da ste vi ovo izgovorili. Kako može da nam bude drago ako je jedan mlad život otišao? Mi samo to pominjemo u smislu da li će neko biti odgovoran što je neko od 23 godine preminuo od tromboze, od srčanog udara posle primljenog Pfizera. Stvarno, da li će neko biti odgovoran? Evo, Amerikanci traže odgovornost Faučija za potpisivanje ugovora sa Pfizerom. Pfizer je, nemam pojma koliko je isplatio već do sada, miliona, to su neke cifre nenormalne. Ali, ovo je dobro. Mi smo potpisali ugovor da oni nemaju nikakvu odgovornost. Tako? Znači, neverovatno. Ja sad ne znam, ovaj novi kontingent, ovo peta doza. Koje to beše? To je bu, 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 bu. Bu. Da, da. Sjećaš se kako su nas prozivali? Da. Čekaj, onaj, kako zove onaj što vodi onaj, ono, onaj 24, onaj? Zoran Kesić. Zoran Kesić, sjećaš se što je rekao? Da, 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 da. Bu, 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 budala. Da, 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 zamisli. Budala. Budala. A? Dođi, si su dođi jedna. Da vidiš. Dođi da te maksujemo. Ne, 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 ali vidi. Ali gde su, a gde ali... su ti ljudi da sada bravo. Budu primjer. Tako i je. Budu odgovorni. Recite. Šta vam, zašto se ne vakcinišete sada? Gde je Vučić da primi treću, četvrtu petu? Petu, bre. Tako je, tako. Gde su svi političari? Gde su sve javne ličnosti? Znaš šta je interesantno?
Sad izvinite što vičem. Mislim da ćeš da se setiš. Mislim da ćeš da se setiš priče. Kad su primili ljudi prvu dozu. Pa je onda bio apel da se u roku od 40 dana primi druga doza. Se sećaš toga? Druga doza. Pa smo mi onda krenuli booster, koliko će da ih bude. Pa su tamo iz Italije su nam slali one vakcinalne kartone. Kartone, da, da, 8 komada. Gde je 8, da, tako je, mislim da je 8 bilo. Ovaj, kao ono, kad skupiš kupone dobiješ popust. Na tiganju. Jeste, ovde kad skupiš kupone dobiješ popust na ovaj, spomenik nadgrobni. Ovaj, pa je onda bila priča treća doza u roku od 3 meseca, je li tako? Tako je. Pa je onda bio savet. Međutim, ko ne primi treću dozu u roku od 3 meseca, propašće mu ove prethodne dve. Pa će morati sve iz početka. Reci sad ti meni, Mario. Ova gospoda vaks propagatori. Jer sada moraju da prime svi ponovo one prve dve, tri, četiri. Pa mislim, da. Pa prošao rok. Pa prošao rok. Kako? Nema, sad će morati ponovo da prime, jel? Ja se nadam. A hoće to da bude sve u jednoj dozi ili će da budu u odvojenim dozama? Kako će da se doziraju? Pa ne znam, ja mislim kako god da bi trebalo da prime, da li bilo pet ili u jedno da roknu pet, ali... Pa ne znam. Možda žele da miksuju, da naprave koktele. Ja sam sad iskopao, izvini. Da isprobaju. Ja sam iskopao sada članak sa Kurira iz 2021. posle tvog gostovanja kod mene. Iz 2021. Da, naslov je ovako. Bu. Ovako zvuči doktor iz Ivermectin grupe. Ljudi ne veruju šta je priča uživo o vakcini protiv korone. Zamisli. Kaže, ljudi masovno komentarišu antivakserske stavove ginekologa Borislava Antonijevića i to negativno. A nije tačno. Ne, ali 100% nije tačno. Pa naravno da nije. Jer oni su bili, baš u Kuriru su bili u potpunom šoku koliko je pozitivnih komentara bilo posle takvog mog gostovanja. Bože, bre čoveče, pa... I znaš šta smo zaključili? Šta? Toliko je pozitivnih komentara bilo posle mog gostovanja da se previše pozitivnih stvari desilo i onda su morali prestati da me zovu. Jer ne smiju da se dešavaju pozitivni komentari. Da. Moraju samo negativni. Ne, moraš kad dođeš tamo, kaže ljudi, kad se čuješ sa njima. Slušajte, molim vas. Ja sam spreman da pričam o smrti. Tako je. Znači, ko je umro, znam ko je umro. I dođeš tako, i naravno utraš im... Jer se nije vakcinisao, on je umro. Nije se vakcinisao. Pa je umro, pa je bio, pa je slupao se tamo. A i ovaj što se vakcinisao i umro, on je umro lakše. On je umro lakše. On je umro lakše. Bože, kaže, moram ovdje da pročitam. Kako ti ovo odbilo, pazi, ovo je ratno stanje bilo. Da, ovo je bilo stanje. Kaže, ginekolog doktor Borislav Antonijević, koji je bio član Ivermectin Viber grupe, koji je bio član i dalje, ne prestaje da šokira javnost svojim antivakserskim stavovima. Ovog puta je u jednom podcastu. Nisu hteli ni da me imenuju. Pa ne smeju. Nažal, nisu hteli... Gledali bi te ljudi. Pa da. Nisu smeli vreda imen da kažu onog ćelavog, brkatog... Krajišnika. Da... Iz Vojvodine. Iz Vojvodine. Srbijanca. Povezanog sa Mosadom. Iz Kragujevca. Da. Koji je bio u Izraelu. Izraelu, da. I živeo u Slovačkoj. I družio se sa Ficom. Da, ne znam. Ne pa ti se samo još sa Vučićem nisi družio. Mislim, dobro. Biće vremena. Biće vremena polako. Kaže, ovog puta je u jednom podcastu opleo po booster dozi vakcine na ironičan i podsmešljiv način. Tako je. Sjeća najpre je rekao da je bitno da ćemo imati jedno 18 doza vakcine, a briljirao je na pitanju kako će se zvati četvrta doza. Kaže, četvrta doza će se zvati booster boostera. A onda ćemo da skraćujemo, pa će biti bu, pa se citiraju bu. Kaže, pa kad pitaš nekoga šta je primio, kaže, nećeš znati da li taj čovjek muca ili govori o toj vakcini, rekao je Antonijević. Kaže, ljudi masovno komentarišu ovaj video i to negativno. Jeli, stvarno smo... Čekaj, kaže, stvarno poručili su neki... Super inspirisani tada. Tada je neko napisao, ovo su dva komentara izdvojena, tri komentara izdvojena tada, nakon, od verovatno 1000 komentara. Da. Kaže, ljudi masovno ovaj video komentarišu to negativno. Kaže, ni da ga biješ, ni da ga žališ. Vrlo teška priča. Da, nevjerojatno. Znaš, to je neki odgovor. Onda drugi kaže, vakcinišite. Duboko umno. Onda neki drugi kaže, vakcinišite se, sprečite ovo. Da. Kako spreči Antonijević, vakcinišite se da Antonijević više ne govori. Vakcinišite se, pusti, nimo njega da slušaš. I kaže, još jedan šlog uživo. Neki su od komentara na izlaganje ginekologa. Još jedan šlog uživo.
ti paćenici. Šta je su popušili? Ja, majka rođena. Znači to je ja sam podcast moj krenuo tako što sam čitao samo komentare ispod Blica, ispod N1, kada oni izbace nešto. Znači, to je bilo stvarno ratno. Ja mislim da je ovo u Izraelu što se dešava danas otvorenije, zvaničnije, čak i lakše za podnijeti nego ono što smo tri godine živjeli. I baš iz tog razloga... Ali smo osvetljali, znaš. Kako? Svetljali smo. Kako misliš? Pa bili smo svetlo na kraju tunela. Dobro, to jeste. I mislim da smo i dalje... I stvarno nam treba čestitati na tome. I dalje je to tako, i ja srećeš i ti ljude, i tu sve pozitivni komentari. Ovi koji su vršili tu propagandu sa druge strane, njih nema. Oni su nestali. Oni ne postoje. Pokušali su se prešaltaju na Ukrajinu, znaš, da dodaju zastavicu i to, ali su pukli, na mrežama su potpuno pukli. Imaš ovog profesora, ovog Radovanovića, Zorana. Čovjek, gde se prestaje? Vidi, on je dobio želju da mu pošaljem paket. Siromašan u Gronima kući da uzmi nešto, spremi unucima neke kolače. Nemam pojma, pošto čovjek toliko veruje u taj osiromašeni uranijom da je zdrav, da je to prosto neverovatno. Potpuno impresivno ta količina iznošenja netačnih činjenica, da je to stvarno užas. Evo sad su napravili javno slušanje u Skupštini, to moram da ti kažem. Javno slušanje u Skupštini je bilo, Skupština Srbije je raspravljala o vakcini protiv HPV. E da, vidim da se tu i da Amerikanci dosta pišu o posljedicama. O kojim posljedicama? HPV vakcine. Nemoguće! Da. To je još jedno blago. Pa ko je preporučuje ministarka zdravlja, profesorka Danica Grujičić? E, dano. Ona preporučuje. I ona kaže, mi trebamo. Šta trebate? Pa vakciniši svoju decu. Ali ona nema decu. Pa ne može da ih vakciniš. Znači, ljudi, ko su uopšte oni da pričaju i da raspaljuju o tome? To je ono što smo pričali mnogo puta, Mario. Ko su ljudi koji sede u Skupštini Srbije, bre? Kakva je njihova kompetencija da uopšte o nečemu pričaju? O čemu mogu da pričaju? Oni mogu da pričaju gde su dobri ćevapi, gde je meso dobro, pečenje dobro. Ovo dole u Aranđelovcu je super, ovi medaljoni, nisu medaljoni, nego one, kako zove? Bajadere. Bajadere, vidi kako znaš ti, vidi. Ali najče kod brana, u Čačku, da se zna. A ne, čekaj, stani. Da definišemo, da vidimo sad, ovo nije reklama. Jel pričamo kod brana ili pričamo kod brane? Pa kod brana. Aha, u Čačku. U Čačku, ne tamo Parmenac i gde je teletina, nego ovde gde je... Ali vidi, ona teletina, ono je... Aha. Ja ne bi ono mešao ni sa čim. Znači, bolje od dormitora. Kako kažu moji Čačani Mario, kada to probaš... Svet se menja, sve postaje drugačije. Tako meni kažu. Ja savjetujem. Ove nesrećnike, sve. Nek idu, nek probaju. Možda se promene. Ej, ali to menja ljude. Ne, no, ne strašno. Ona hrana menja ljude. Jer ti znaš da ja sad više ne idem na autoput. Da. Prvo produžim tamo crkoh od gladi kad idem iz Crne Gore. Aha. Crknem od gladi. Da. Vidi, krepa. I samo molim Boga da ima, pošto mi se desilo tri puta da sam svratio, kao nema više. Šta bre, nema više bre? Pa kao prodali smo. Šta ste bre prodali? Kako ste prodali? Oni ljudi zadali. Imamo 300 porcija i to je to. Ćao, idemo kući bre. Vidi, ladovina, ne možeš da veruješ kako je. Ali znaš kad sam otišao ja prvi put i kad sam rekao dobar dan. Šta mogu da imam, kaže teletin s posača. Imate neki pomfrit, on kaže samo teletin s posača. On me gleda ovako, kaže, pa ima neki kolači, palačinke neke. Teletina, bre, ispod sača. Dobro je, druže, šta ti je, što vičeš na mene, si bre, normalan, bre. A daš kad sam ga pitao, a reci mi, što mi je ovaj znak? Ovako mali, znaš li ono njihov znak, onaj kulicki? Da. Ono ulicko značić. Ono piše, kod Brane. Ne, to je restoran Brana. Da. Ja pitam, što mi je ovaj znak? Ovako mali. On mi je ovako odgovorao čovjek, pa ne treba nam veći.
Ne može, cela Srbija tamo je. E, tako mi treba. Kad te pita gluposti. Što mu kaže? Ne treba na već. Ivanko, ne znam što da radimo. A oni hoće da se jedu, da se ne jede ništa. I da naprave od ljudi, zombije. Neće oni ove da... agende, donose samo, kaže da jedeš. Zabludi si ti. Musli, da jedeš. A, to, živiš u kući od blata. A dobro, blao, to jeste ništa. I da kažemo, izbaciš meso kako ne bi emitovao CO2. Mario pobiše svinje, bre. Da. Pobiše svinje. Kaže, išao inspektor kroz onaj svinjski obor, ne znam ja kako se to zove, svinjac. Ovo je kod ovih koji ćute, pa nisu smeli u Čačak da dođu do... Ali slušaj, aj si vidio kako je određivo koja... Jesi video kako je određivo koja svinja bolesna? Ovako prođe i kaže, bolesna, zdrava, bolesna, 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 bolesna. Na pogled je vidi čovjek, skenira bre, bog te man. Pa to je još malo, on je malo precizniji od korona testa. Čudno me kako Šekler nije bio u toj priči. Pa, on je za kokoške. Sve. On je specijalizovan na kokoške. Da, da. Kokoške i Ukrajine i Rusije, to je mu specijalizacija. I za pernatu živinu. Da, da, da. I za koronu. I za koronu, da. Molim te. Ali dobro. Pa, korona mu je prošla. Da, došla Rusija i Ukrajina iz do knjigu. Rusija, Ukrajina iz do knjigu. Ali čeka kokoške. Ali nisu kokoške. Kokoške su bile u Hrvatskoj, Sloveniji, Rumuniji. Ja mislim da će sledeće godine kod nas doći opet taj ptiči kokoši virus. Kokoši virus neki. Pa, da. Ali to će onda napraviti vakcinu brzo. Pa će da vakciniše kokoške. Mimlimo sunac. Neka ga bre. E, ali izlaze studije, evo sad danas sam našao i preneli smo to na nultu tački. Hidroći klorokinu. Aha. Pa da. Kaže, ipak spašava živote, otkriva nova studija. Yes. Potpuno nova studija uporedila je stotine hospitalizovanih primalaca hidroksihlorokina i azitromicina sa hiljadama kontrola koje su primale standard u bolničku negu. I pokazalo... Kaže, ova studija pažljivo urađena, recenzirana i objavljena u naučnom časopisu New Microbes and New Infections. Posmatrao je veoma bolesne hospitalizovane pacijente sa COVID-19 i pokušala je ta studija da vidi da li bi hidroksihlorokin dat sa ili bez antibiotika azitromicina pomogao u spasavanju života. Autori su odabrali odgovarajuće kontrole. Da, kaže, spravili smo retrospektivnu analizu kako bismo uporedili stopu mortaliteta od 28 dana kod 352 pacijenta lečena hidroksihlorokinom sa ili bez azitromicina. U našoj bolnici sa savremenom kontrolom dobro, kaže, da otkrili su da je spašavao živote, kaže, statistički značajno smanjenje grube stope mortaliteta nakon 28 dana primećeno je u HCK grupi u poređenju sa standardnim zbrinjavanjem. Jeli, reci mi, sada kada se objava ovakve studije, kad je objavljena studija o ivermektinu, tako je, i tako dalje, kako se osjećaju ovi lekari koji su pljuvali po ivermektinu, po hidroksihlorokinu, koji su ga zabranjivali? Pazi, to se nije desilo u istoriji jedne zemlje. Da je zabranjen neki lek. Mislim, lek je zabranjen ako se ustanove njegova štetna dejstva. Ovde je zabranjen lek koji nema štetnih dejstava. Nego je jednostavno njegova jedina šteta što mu je bila velika korist. Onda, sada da se postavi pitanje. Kako se osjećaju ti ljudi koji su to pričali i koji su to radili? Kako se osjeća bivši ministar zdravlja Zlatibor Lončar, koji je obećavao na televiziji da će nama da uzme licencu? Pa što nam je nije uzeo? Pa su nas procesuirali kao. Oni su kako kažu oni, nisu organizovali, nego su sproveli proces. Podižu oni proces protiv nas 18. I onda su nam tiho podelili rešenja. Sad ću to tiho da kažem. Oni su nam tiho podelili rešenja da nema osnova da se protiv nas sprovede bilo kakav proces. Sram ih bilo, bre. Sram ih bilo, bre. Konjski lek, kaže. Marveni, kaže, evo ih ovi. Kaže, Marveni lek, kaže. Ma mislim. A dobro, ali evo sad, pošto smo spomenuli te HPV vakcine, The Epoch Times je preneo, kaže, mRNA vakcina, ovo je za mRNA, izvini, za COVID je,
kontaminirana misterioznim DNK i skraćenim mRNK posljedice po zdravlje, kaže dvolančana DNK kontaminacija, integracija i migracije. Čak je Facebook zabranio zvaničnu studiju koja je prihvaćena od CDC-a nakon što je utvrđeno da majke putem dojenja prenose mRNK na bebe, čoveče. I oni dalje pozivaju trudnice, dalje pozivaju. Spike protein, unošenje tog sad. I to je Facebook cenzurisao masovno sad u zadnje vreme. Pa, kažem ti, veliki brat organizuje sve i veliki brat je rekao šta sme da se priča i šta ne sme da se priča. I ali veliki brat samo, izgubio, to smo rekli na početku. Je, i gubi, dobro. I nastavlja da gubi. Će, da, ta, pa mislim, tu će biti, poraz će biti poguban. Tako da, da ne izjavljamo više toliko tih dubokih misli, nego reci mi, organizovan je kongres u Oslu po ovom pitanju HPV-a i tako dalje i tako dalje. I impresivno je bilo to, kod nas naravno niko nije preneo, kada su desetak žena u invalidskim kolicima sačekale učesnike kongresa. Ovi su bili svi onako u čudu, ko šta ćete ženati i tako dalje. E onda su im saopštile da su završile u invalidskim kolicima posle primanja HPV vakcine. Znači, niko ne zna kakvo neželjeno dejstvo može da bude dok ti se ne desi. I onda je potpuno impresivno što su ljudi srećni što se njima nije desilo. Znači, nebitno je da li se nekom desilo. Bitno je da se meni nije desilo. To što se desilo tebi, kakve to veze ima, bre? To ima veze s tobom, nema veze sa vakcinom. Neverovatno šta se desilo sa ljudima. Šta se desilo s mozgom, bre? Da, to je pitanje koje uvek postavljaš. Da li to imunodeficijeno sredstvo? Uopšte bilo kome sme da naškodi. Znači, ajmo da ne pričamo o tome da li će da mu pomogne. Ajde da ne pričamo što to. Da li sme da mu naškodi? Ne sme, bre. Pa kao, ne, znate, na 100 miliona datih doza je bilo samo 28.000 neželjenih dejstava, a od toga bilo samo 1500 smrti. Šta pričaš ti, druže? 1500 smrti? Jesi ti bolestan? Znači, ova vakcina je dala, mislim, vidi, ona se prvo pogrešno zove vakcina, da to prvo preciziramo, da gledaocima objasnimo. To nije vakcina, to je sredstvo za imunizaciju na genetskoj osnovi. To bi bilo pravilan naziv. U istoriji primene imunizacionih sredstava najveći broj neželjenih dejstava je dala baš Pfizerova vakcina. 8.500.000 je nešto. Hiljada, znači nenormalno nešto. Sada imamo situaciju gde se propagira HPV vakcina protiv 9 sojeva. Od priznatih 17 onkogenih, a potencijalno 40. Od ukupnog broja 210-15 vrsta HPV virusa. Napravljeno je sredstvo koje pokriva 9. Čekaj, šta ćemo sa ostalih? 8 ili 31, ko za njih nema veze. Ne. Vi morate da nastavite i dalje da idete na redovne preglede. Zato što možete da dobijete karcinom. Ova vakcina vas ne štiti 100% od karcinom. Znači, ponovo se ponavlja ista glupost. Da, bre. Znači, umesto, što je rekla naša jedna eminentna profesorka, koja se stvarno bavi problematikom karcinoma grlića materice, profesorka Vesna Kesić, ona je rekla,
Hajdemo da naučimo decu zdravim navikama. Da se čuvaju i da se redovno ide na preglede. Jer samo redovan pregled i samo taj jedan od jednostavnijih testova, potpuno neinvazivan Papa Nikolau, može dovesti do ranog otkrivanja karcinoma grlića materice, gde je u tom slučaju procenat izlečenja, pa čak i 100%, da kažemo, ako je baš u ranoj fazi. Pa zar nam nije to bitno? Kako je moguće da smo u osnovnu preventivnu meru uveli vakcinaciju protiv HPV-a, kada je ona neefikasna? Dobro, kad znamo da je jedina preventivna mera za prevenciju i rano otkrivanje redovan pregled i ništa više. Da, ali oni su uveli, oni su na sve uveli lečenje nakon što se otkriju posledice. Naravno. Niko ne priča već godinama i decenima, ne priča o preventivi. Tako je. Konstantno, dobro, znamo zašto, da bi farmaceutska mafija mogla da... Tako je, i kod nas se dosta priča kako je kod nas veliki broj. Jeste veliki broj, zato što je kod nas primarna zdravstvena zaštita uništena, narod nema naviku da ide kod lekara na redovne preglede. Znači, ajmo to da pojačamo. To da pojačamo. A ne ovo, ovo je bre više bre strahota. E, ljudi, pozvaću vas još jednom da, da zapratite nultu tačku na Telegramu, podijelili smo sada link u chatu, uskoro ćemo da krenemo sa pitanjem i odgovorom, vidim da je dosta zainteresovanih, drago mi što vas vidim u tolikom broju, naravno lajkujte ovaj video, dok smo mi na pauzi od 30 sekundi, vi zapratite nultu tačku na Telegramu, smislite neko pitanje i to je to, vraćamo se brzo, idemo. We'll be right back.
I vratili smo se. Vratili smo se u emisiju, ljudi. I'll be back, što bi rekao. Što bi rekao Švarci. Švarci, nacista. I'll u be back. Bio, ili Čača, a on vakser i imamo sunce. Pre nego što rastimo razgovor, ko nije gledao, znači, inicijativa Hrabro srce Izraela, pošaljimo Predraga Kona da brani Izrael, da pobedi Hamas i nagradno pitanje ko pogodi, naravno igramo se, ali ajde zamislite hipotetički da ćete da dobijete nagradnu igru 7 kila parizera. 7 kila parizera i 12 litara jogurta. Ko odgovori tačno na pitanje kojoj grupi pripada, jevrejskoj grupi pripada porodica Kon? Jesu li Sefardi, Aškenazi, Mizrahi ili Hazari? E, ko pogodi, a mi znamo tačan odgovor, jer imam prijatelj u jevrejskoj zajednici, izvukli smo sve, porodično stablo. Znači, uzmite u obzir Aleksinac, ko se tamo naseljavao, su Aškenazi. Čekaj, jel ima pravo da bude nijednoj? Može da bude i to. To. Može, evo, i ne pripada ni jednoj. Samo pitam. Eto, okej, okay, može, pripada ni jednoj, može i to da bude odgovor. Znači, Aškenazi, Mizrahi, ko odgovori tačno, 50-ti, ko odgovori tačno, dobija 7 kila parizera i 12 litara jogurta. U, ali pršte odgovor. Evo ga, kaže, Jovan Sefardi. Kaže, Pantić, Maja, Serafi. Dobro, to su Sefardi ili Serafi. Da, idemo isto, dalje. Isto. Vi također možete da postavite pitanja doktoru, a nastavljamo mi razgovor. Kaže, Vinko Herceg, kaže, najmoćnije, najjače cjepivo je Pfizer, ali za uništavanje žive neprijateljske sile. To. Pravo je rekao. Pravo zbori. Kaže Vijeka, kaže, svako večer se cijepim sa hladnim pivom i nema zime. To je rekao i Milan Tarot. Jeste. I Milan Tarot nije puno pogrešio. Evo, znači, pitao sam vas, odgovorite, a mi ćemo da nastavimo dalje. Ono sa početka. Jel, da im planovi pucaju, da vidimo da im i zelena agenda puca. Sve, da im je sve krenulo nizbrdo. Sve. I onda kada vidimo ove ratove... Pa mislim da ih oni izazivaju, ne bili malo to napravili. Ne bili napravili tu neku, ne bi taj neki plan B iskoristili kako bi napravili, izvršili tu neku depopulaciju, blažu, a opet podijelili svijet. Ali meni uvek postavljam ono pitanje, ko je tu na kojoj strani? Ili su svi na istoj? Znaš što je, vidi, njih ne treba... Je li interes tu veći od ideologije? Ili je ideologija interes? A ne, ideologija je interes. Ideologija je interes, tako da ovaj, interes i ideologija su se tu doveli u liniju i jedno gura drugo. Znači, ne zanima ih uopšte koja je cena. Ne interesuje ih. Oni će i dalje probati da sprovedu tu svoju akciju Agendu 2030. To što su pričali o tom Svetskom ekonomskom forumu i tako dalje. Ujedinjene nacije su pokrenule Ujedinjene to. Ujedinjene nacije, da. Jeste. Ovaj, ali definitivno su sada svesni da je ozbiljno to poljuljano sve. Samo jedna stvar mora da bude sigurna. U jednu stvar mi možemo da budemo sigurni. Neće se oni tek tako lako predati. Znaš, to je ona priča, sećaš se ono, kad je kontrapropaganda, antiruska propaganda, Rusi više nemaju oružja i tako dalje. Čekajte, ljudi. Da li ikome može da padne na pamet da bi Putin ušao u ovo nespreman? On je odigrao 1001 šahovsku partiju sa 1001 opcijom i 1001 završetkom i sve očekuje. Samo što mislim da je očekivao mnogo veću podršku NATO-a. Razočarali su ga. Da. Duboko su ga razočarali. I sve im ide na gore. Evo, sad su izgubili Slovačku. Šta da urade, bre? Ne mogu da urade. Izrael, nešto. Sve pare odoše sada tamo, nema šta. Znaš šta je? Ne može zlo da pobedi, Marija. Ma da, pa ja sam uveren. Znaš, ne može zlo zato da i živim pobedi. Ovaj život. Jest, verujem jest. I ti, verujem i gledaoci. Ne može zlo da pobedi. Ja sam ubeđen da će ovo imati epilog kakav ima. I ovaj, što ovaj kaže, ajde samo mi sada malo da sačekamo,
ne mora baš sve kod nas da se završava. Ako je kod nas počelo, a i oni su ga započeli i kod nas, ajmo mi sad malo da ćutimo i da sačekamo, neka oni to završi. A da li misliš da smo kao društvo, mi u regionu, manje podložni manipulacijama nego krajem 80-ih? Ne. Znaš, zato što, pa oni, da li misliš da mogu koliko žele ovde da izazovu problem? Veruj mi, krajem 80-ih je teže bilo manipulisati ovim narodom nego sad. I uspeli su. Tako je. Znači, 80-ih je bilo teže manipulisati. Sada, pa šta ti je? Ti sada imaš, to ono što smo pričali, ti imaš uticaj medija potpuno neverovatno. Sto ljudi su ubeđeni da narod daje svoje pare iz džepa i da poklanja. Što je to potpuno impresivno. Staneš i kažeš, je li moguće da neko tako nešto pomisli? I da neko tako nešto misli? I moguće je. Što je neverovatno. Drugo, sve su to razrađene mašinerije. Ti imaš glasačku mašineriju koja je od 80. godina ovdje i dalje prisutna. Ti imaš neke lažne glasove, da li ih ima milion ili milion i 200. Potpuno je nebitno. Ti imaš izveštaj popisne komisije 2022. godine gde u Srbiji ima 6 miliona i 590 hiljada ljudi, a imaš izveštaj RIK-a sa referenduma da za referendum ima 6 miliona i 490 hiljada glasača. Znači ispade da u ovoj zemlji nema uopšte maloletnika. A znamo da je 550 hiljada osnovaca. Pa bi ovaj popis? Pa znamo da je... Ali znamo mi rezultat. 6 miliona 590 hiljada... To je to. Ljudi. A 6 miliona i 500 glasača. Neverovatno. Znači, tu se vrti neka cifra od milion ljudi. Ima više glasača nego što bi trebalo da bude. E sad, to je ono što smo pričali. Sveća se da smo razgovarali. Izbori. Kakvi su izbori i tako dalje. Izbori su problematični ako izađe mali broj ljudi. Jer ako izađe 30% ljudi na izbore, oni ovaj milion dodaju i ispadne da izašlo 50%. Da, ali kad bi izašlo 5 miliona, gotovo. Ne bi mogli dodati ništa. Nema šanse. Ne, oni bi dodali, ali ne bi bilo efekta. Da. Jer kad bi izašlo 5 miliona ljudi na izbore, ovaj njihov milion ne znači ništa. I da kažemo da oni imaju u populaciji 5 miliona 800.000 glasova, to je 1 miliona 800. Kraj. Zemljaci, izgubili ste. Jer bi 4 miliona i 200 bilo protiv. A šta je sa tim ljudima? Ok, mi imamo sada oni koji pod naredbom tako izloče svoje ljude da glasaju, zovu telefonom, voze automobilima, sve to je njihovo biračko telo. Ali gde je ovo drugo? Šta ti ljudi koji ne idu da glasaju rade? Kako ih ništa ne privuče da izađu? Ne znam. Znaš, ja izađem pa pocepam, pa vidi. Ja bi uveo izlazak na izbore obavezan. Obavezan, da. Pa onda, smo nešto pričali da bude recimo kazna 100.000 dinara ko ne izađe na izbore. Ma jok, bre. Nema uopšte potrebe. Ko ne izađe na izbore, poništena mu je lična karta. U batu to. Ne košta ništa. E sad, što ne može da koristi kreditnu karticu banke? Što ne može da digne kredit? Ne može da registruje kola. A dobro, ti spašavaš čoveka, ko će doći da diže kredit? Da, ne. Ne može da registruje, pomažeš. Ne može da registruje kola. Pa onda... Ne može da produži zdravstvenu knjižicu. Pa ne može da ode u bolnicu. A šta će u bolnicu samo da ga stave na respirator? Ja ti kažem, ti sad pomažeš, da je neku kaznu nađe. Vidi, ti si uvatio te respiratore. Nađi neku kaznu. Plota, pa ti si uvatio... Nema ti sad kazne. Ko Justin Trudeau. Vidi, meni su rekli da sam ja mnogo... Ti ko Justin Trudeau, čovek. Da sam mnogo represivan, kao ti bi samo nešto kažnjavao. Ti bi ovo ličnu kaznu ne može... Neću da kažnjavao što. Ništa. Nisi izašao na izbore. Normalno. Ima ljudi koji opravdano ne izađu na izbore. Nisu tu radili, bili u inostranstvu, bili na svadbi, nije mu dala žena,
i tako dalje, ali mora da prijavi da nasilje u porodici da ga žena zlostavlja. Znači, ne može to tako. Ne može, molim. Znači, moramo budemo kategorično. Znači, podnosiš mu ličnu kartu i naredne 4 godine. Pa šta ću, čega će da živite, čovjek? Pa ne, on je zaposlen, Mario. Pa dobro, kako prima kad nema bankovni račun? Pa štedi. Ne, on ima bankovni račun, samo ne može da podigne pare. Ali može da plaća telefonom. Komunalije može da plaća. Od kojih para? Pa od onih što mu legnu na račun. Znači, uvodi se i digitalni novac. Beži, nemoj ti, ode ti meni u kino. Ne, ali to su samo, ali samo ovi što nisu izašli na izbore. Za njih vazi ta digitalizacija. Aha. A za ove koji su glasali, oni žive normalno. Može kešom se plaća. Normalan život, bre. Pa što više keša, bre. Kakva kartica, bre. Ovi što su izašli na izbore, uzmeš mu karticu. Nema za tebe kartice. Ali stvarno, znači, neverovatno je da ljudi sebi dozvole da jedan dan, vidi sad, sad sam teo da izgovorim glupost, ono kao jedan dan u 4 godine. Jedan dan u godini! Pošto su kod nas izbori svake godine. Da. Ovo je neverovatno. O, nisu, dobro, bili su... Kad su bili, bre? Bili su prošle godine u aprilu. Da, to ne može čovjek sada, to je toliko izbora imamo. Čekaj, bre, stani, bre, Mario, prošle godinu i 8 meseci. I sad će na zimu da teraju ljude pred Svetoga Nikolu da idu da glasaju. Pa dobro, ali nema veze. Ne, na Svetog Nikolu će pred Svetoga Nikolu će da broje u glasove. Na Svetog Nikolu će da broje. Zamisli, je. Mislim, ko je to ludilo, je. Ne, ali slušaj sad ovako. Reci mi se ti ovo. Realno. Za koliko vremena možeš da dobiješ rezultate sa glasačkih mesta? Ali nešto onako... Zvanične? Ne, znači vidi sad, nema zvanično, ne zvanično. Za koliko vremena možeš da dobiješ rezultate sa svakog glasačkog mesta u Srbiji? Pa za sat i po. Bravo. Zašto se kod nas čeka 20 dana? Pa mora se unesu bre rančevi sa strane kroz letnju kuhinju. A i ti to znaš. Pa šta ti? Pratiš, a? Pratim. Pratiš. Ja pratim trendove, brate moj. Da, neverovatno. Znači, vidi sad ovako. Sad ovako narod... Pa nije svuda. Pa kad je u Crnoj Gori, kad su doneli izborne rezultate koje je radila britanska ambasada? Pa zato što nije bio i britanska ambasada tu. Pa su ga čekali da dođe. Pa da. Pa i mi nismo mogli da napravimo popis u Srbiji bez britanske ambasade. Svuda Britanci, tako je. Opet Britanci. Britanci je napravili Hamas. Da. I sad im đavo kriv. Ne, sad im Hamas kriv. Sad je Hamas đavo. A oni su ga napravili. Da. A ko je napravio đavola, mora da bude đavo. Je li tako? Tako je. Ovo Aleksandar Dugi nema. Aleksandar Dugi ne ume ovako da kaže. Pa nema, ali neka sam im rekao. Neka si. Evo, neko pita, sad ću da pročitam, našao sam... Ovo je, kaže, jel ti podržavaš MI6? Ja kažem, ne, ja podržavam MI7. A znate ko je MI7, znate? Da, kako ne. Da. To je, da. Glas iz naroda. Taj fazon. Kaže, Ružica Milenković pita, kaže, pitanje za doktora Antonijevića, zašto je narod zombiran? Da li ima veze sa ovim zaprašivanjem iz vazduha, kaže ona, neko zaprašivanje? Ružice. Jel nas zaprašuju? Znaš šta je zaprašuju? Ili nas praše. Ali ne zaprašuju samo nas. Znači, znaš koliko sam dobio slika iz Nemačke, iz Austrije, iz Slovenije, iz Češke, iz Poljske, iz Amerike, iz Kanade. A iz Severne Koreje? Pa Severna Koreja nema internet. Nemoj sad da predem. Ali jesam iz Južne. A ovi ne mogu Severne se nakači. Pa kako preskoči Sever. Pa da. Okej je, taj program Chemtrailsa niko nije rekao da ne postoji. I sadržaj Chemtrails tih kontejnera se zna tačno šta je. Međutim, ljudi koji prate i koji se bave i avijacijom i meteorologijom i tako dalje, svi ti avioni koji lete gore ti na nekim čudnim visinama i ostavljaju te tragove, te visine su preko 6, 7, 8000 metara. Stvarno mislim da je
jako nepredvidivo gde će to da padne. Prvo zato što je temperatura gore jako niska, gore su temperature minus 50, čak minus 80 negde. Strujanje vazduha su potpuno ludačka. I ovo što oni što puste iznad nas, to padne u Alžir. A ono što puste u Alžir padne iza nas. A ono što puste u Alžir, to padne na Hamas. Ali ništa na nas ne ide. Na nas, nas ne Bog pada čuva. Ništa. Nas Bog. Šalim se. Neminovno je, mislim, to je činjenica, to je apsolutno, sada pričati da to ne postoji, postoji kada je to prihvaćeno i kad su oni potpisali te sporazume. E sad se samo treba pitati, ko je bre potpisao te sporazume? Druga stvar, da se zapitamo mi, da li imamo mi zagađivače u našoj okolini? Da li imamo zagađivače toplane, fabrike, koje nemaju filtere, termoelektrane, železare i tako dalje i tako dalje. Znači, ajdemo da radimo regionalno. Ajdemo da sprečimo da se 50.000 olimpijskih bazena fekalija istovari svake godine na instalaciji Beogradskog vodovoda i kanalizacije direktno u Dunav. 50.000 olimpijskih bazena. Govana. Da. 50.000 olimpijskih bazena. Fekalija. A ovi samo slikaju nebo. Znači, ja sam vidi mislio... slikaj Dunav. Pa zato ti kažem, ajdemo da slikamo ovo ne, što je oko nas. Gore, gledaju gore, gledaju. Pa ovo Bogu. Gore neka uzmu Stinger neki pa neka ga gađaju. Da, da. Nemam da. Pojma, ne znam šta da im kažem. Da bre, imaš govna bre, pa evo ovde sipaj vodu, evo, ajde sad sipaj vodu. Čekaj. Otvoriš ide crno čoveč, jesi, centar grada. Jesi otvorio, crno, jesi otvorio na Google mapu Dunav u regiji Banovaca. Otvoriš Dunav i vidiš ovako, u jednom delu uz obalu, bukvalno crna boja. To je izliv kanalizacije direktno u Dunav. Znači, nama se kanalizacija direktno izliva u Dunav, u Savu. Zašto se, to je ono što smo rekli, zašto se neko ne bavi nacionalnim interesom? Zar nije nacionalni interes da se naprave fabrike za preradu otpadnih voda? Ne. Najjednostavnije je da napraviš rampu dugačku kod Pančevačkog mosta, koja je dugačka 30 metara, gde priđe ona cisterna za septičke jame i tako se reciklira. Pa što je ne istovariš bilo gde u gradu? Da, bre, istovari ovdje. Ja ne razumem uopšte. Da, tačno. Pa kako da je naplate? Oni naplate što su cisternu istovarili direktno u Dunav. A izvini, a po kom osnovu ti to naplaćuješ? Jer Dunav tvoje vlasništvo. Po kom osnovu ti to naplaćuješ? Jel imamo mi neku fabriku za preradu otpadnih voda? Imamo. Jel ova kanalizacija naša, centralna gradska, ide u tu fabriku za preradu otpadnih voda? Jeste. Pa zašto se tu ne istovaruje cisterna? Zašto se cisterna istovaruje direktno u Dunav, druže? Jel možda neko da mi objasni, bre? Ne, to je najbolje da ne pitaš. A kaže što nosi u Rumuniju? Ne, nemoj to da pitaš. Kaže što nosi u Rumuniju? Ovdje? U Rumuniju nosi. Ali dok dođe do Rumunije, gdje je prošlo, bre? Svuda. Svuda. To znaš ti kolika je to količina vode. Pa to ovi iza, pa to iza pađenca, ovih bole uvoj. Pa to ti dođe kao sok na razmućivanje, pa kao slabo razmućen. A užas jedan, bre. Ja, pita, strašno. Pita Dragana Trifunović, kaže, Mario, pita ga šta misli o lečenju matičnim ćelijama, kaže. Ne znam da li ovo pitanje bilo pre. Pa nije bilo pre. Lečenje matičnim ćelijama je jedan neispitan proces. I još uvek nema pouzdanih ni rezultata, ni adekvatnih tretmana. Jako malo država uopšte ima priču o matičnim ćelijama, da je sprovode i još uvek je uska regija gde može da se koristi. Da postoji veliki potencijal, postoji. Da li će se
razvijati u budućnosti. Ja se iskreno nadam da hoće, da će prestati da se razvijaju metode naoružavanja i ubijanja, a da će da počnu da se razvijaju metode lečenja. Tako da se iskreno nadam i da će taj tretman matičnim ćelijama dobiti svoje mesto. E sada je veliko pitanje koje su matične ćelije najbolje. Kad su sada, recimo, zaključili da su matične ćelije iz zuba mnogo potentnije nego ove matične ćelije koje se uzimaju detetu, a ja bih potencirao na to da se kompletna krv i pupčanika da detetu na rođenju, a da se ne koristi za raznorazne tretmane, kreme, pravljenja, kozmetičkih preparata i tako dalje, nego da se primeni stari princip da dete ostaje vezano za svoju posteljicu, svojom pupčanom vrpcom, dogod se pupčana vrpca i njen sadržaj iz posteljice ne prelije u dete. Tako da te matične ćelije pripadaju detetu i nema potrebe da mu ih uzimamo. Mm-hmm. A koji još, da kažemo, sistem rada i način rada u tom, u sektoru ginekologije, misliš da je pogrešan, na primjer? Jel se sve to radi po pravilima onako kako bi trebalo, ili bi mogle neke stvari da se izmene? Pa znaš šta je? Veruj mi, u ginekologiji ja tu ne vidim mnogo da ima grešaka, osim što bi trebao da bude isti tretman za sve, da svi imaju pravo na sve i da svi dobiju najbolju moguću uslugu. Bili smo svedoci pojedinih izveštaja o akušerskom nasilju, o neprijatnim dešavanjima i o neprijatnim iskustvima pojedinih pacijenata. Dobro. E sada ono što je strašno... Znaš, nije svaki pacijent isti. Da, sad sam to htio da ti kažem. Budala, razumeš, svako može danas da se vidi. Cap pa da rađa dete, da se ne zajebamo. Niko ko je došao kod nas u bolnicu nije došao tamo da se zeza i da se šali. Niko nije došao zato što mu se sviđa, nego je svako došao zato što mora. I znam i ja, zaposleni su nezadovoljni platom, plata jeste niska, ali za to što je plata niska nisu krivi pacijenti, nego je kriva država. I ono što bi trebalo da bude zaduženje svakog od nas, da stvarno proba da maksimalno sebe da na tom poslu i da uradi sve ono što je u njegovoj moći. Mislim da je to naša dužnost. A da bi svakako finansijska naknada svakom zaposlenom u zdravstvu trebala da bude barem duplo veća, ja se nadam i da će uskoro i biti. A onda ćemo imati manje opravdanja da kažemo nervozni smo i nezadovoljni smo na poslu jer je mala plata. Ne, onda će plata biti adekvatna. Zato što nisam čuo nigde da se pacijenti toliko žale u privatnim ordinacijama koliko se žale u državnim bolnicama. A mislim, i tamo idu na lečenje, i kod nas idu na lečenje. Tako da, mislim da je taj neki deo empatije izgubljen kod ljudi i da je to previše ušlo u rutinu. Ova naša specijalizacija nikako ne sme da postane rutina. Da, to je već... To, ne može... Znaš, jedno je... To je već i psihologija, ovo je i pristup pacijentu, Jest. Znaš, nije to ono... To su trenuci da. Koji se pamte ceo život. Tako je, to su, da, bravo. Da. Jeste, ali to bukvalno. Ili bude sreće ili trauma. To je ono, kako se mi sećemo vojske, tako se žene sećaju porođaja. Tako je, i ginekologa, i uvek. I zašto... Čak i pamte ime, i meni, i zašto da im ne napravimo da porođaj protekne, da smo dali sve od sebe. I veruj mi da će da se završi dobro. A kakav je tvoj stav po pitanju ove konove vakcine protiv hepatitisa B, odmah po rođenju i to? Kakva glupost, bre, kakvo davanje... Kaže deteta, mora. Kakvo davanje... Kaže to mora. Kakvo davanje sredstava za imunizaciju u organizmu koji nije razvio imunni sistem. O čemu mi pričamo? Kakve su dobre gluposti i debilizmi i dokle će više narod u tome i da pita i da sluša, bre? Kakve, bre, davanje bilo kakvog sredstva posle rođenja je zločin.
Nema više komentara pošto to. Kakva budalaština, bre. Kao ta vakcina je određena da se daje zato što žene nisu donosile testove na hepatitis B u bolnicu. Dobro, pa? Pa zašto se ne uvede test za hepatitis B da je obavezan svaka žena ga donese u bolnicu, kao što je obavezno da donese krvnu grupu? I šta ćemo onda? Jer imamo sada brze screening testove za hepatitis B. Imamo. Znači imamo i to. Pa znava li prozor? Pa prozor neće da pokaže ni ovaj test. Ma mislim, ajde. E, ali kad je reč o ovoj sve većoj... Sve više država prihvata i ubacuje u zakone, da kažemo, to je isto iz sektora medicine, eutanazija. Vidim da, ok, to je Kanada prvo pokrenula, ali vidim da još neke zemlje... Dobro, šta te čudi za Kanadu kada je Kanada zemlja koja nije htjela da podrži rusku inicijativu rezolucije protiv nacizma? Čemu pričamo? Čak da, sad i salutiraju u ovom... Šta ti je, bre? Dobro, ali ima i drugih zemalja. I to sve postaje popularnije i popularnije, kao da se, našlo, da se ne muče, a šta više ovi iz Davosa komentarišu, kao pa to je odlična ideja. Odlična ideja, kad neko napuni se da ga gubimo odmah. Pa, kažem ti, Mario, oni su svi prešli igricu u tom smislu da je interes na prvom mestu. Sve što vide da je interes nečiji lični, oni stavljaju kao primat. Znači, zašto bi se oni opterećivali lečenjem starih pacijenata kad je bolje da ih ubio? To su upravo i uradili sa sprovođenjem ove imunizacije po staračkim domovima. To im je bio cilj. Tebi je na kraju zvanični izveštaj iz Italije o broju umrlih i o godištima koja su bila najviše pogođena, 80 plus godina je imalo najviše smrtnih slučajeva u Italiji. Znači, bukvalno kao da je napravljena, kao da je ovo sredstvo napravljeno za depopulaciju, odnosno da bi se rasteretili penzioni fondovi. Jer ljudi koji su radili 35 i 40 godina nemaju pravo da potroše to što su ulagali fondove, nego bi najbolje bilo da to ostane državi. Ma užas je. Stav je potpuno jeziv. Nemam komentara. Ali ja vidim sada da je dosta ljudi, dosta nekih alternativnih medija pisalo o situaciji da ukrajinske dece, prodaje ukrajinske dece. Da, to ne znam da li je po rođenju ili nije po rođenju. Mi smo to jednom bili spomenuli tu temu, ali ti u suštini možda znaš nekih ljudi koji su bili u, da kažemo, u tim nekim godinama kada je u Srbiji tačno u Jugoslaviji najviše bilo slučajeva nestajanja dece u porodilištu. To su 80-te neke. Nisam to pratio, ali... To su neki 80-te i uvek su ciljili nešto Kraljevo, Kruševac je bila neka... Pa znaš šta je, to je... Ali kad vidimo kako lekari rade danas, kako su nas varali, lagali, to je neizvodljivo, to je neizvodljivo u velikim sistemima. Recimo, u velikim prodorištima tipa našeg, Višegradske, Zemunske, Dragiše Višović i tako dalje. To je moguće izvesti u nekom van bolničkom prodorištu gde ti imaš od osoblja jedno ili dvoje ljudi. Ali ili u manjim mestima. Ja bih skrenuo pažnju malo sa tih dešavanja u Ukrajini i dešavanja sa ukrajinskom decom na našu decu. A gde su naša deca? Gde idu, da. Da li neko trguje našom decom? Da. Da li je naša država potpisala neke ugovore sa agencijama za usvajanje? Da. S kim je potpisala? I koga je pitala, bre? Po kom se kriterijumu ta deca šalju u Ameriku, Švedsku, Norvešku, Dansku? Ne znam više sa kim je potpisan ugovor. Ko određuje kriterijum da dete treba da ide tamo? Koji je kriterijum? Kako ga biraju? Da, novac kriterijum ponovo. Pa znači mi prodajemo decu. Ja? Znači ajmo, to je ono što pričam mnogo puta. Ajmo da prestanemo da se bavimo temama drugih država. Dobro, ja sam Ukrajinu uzeo samo kao primer. Ajmo, ali nema veze. Samo kao primer. To se čuje, to se priča o tome i tako dalje. Ali zašto se ne priča gde su naša deca? Zašto o tome ne priča? A znaš koliko je naših devojčica...
maloletnih bilo kod Epštajna, na primjer. Na ostrvu, iz cele bivše Jugoslavije. Aha, kod odavno. Znaš koliko je bilo kod onih pedofila, naših devojčica i naše dece? I, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije. Mislim, da li znaš da su medicinski eksperimenti sprovođeni na naše dece? I da naša država potpisala to. Ali ne na našoj deci na nivou Jugoslavije, nego na srpskoj deci. Gde su završila naša deca ratna siručad posle rata? Po Nemačkoj. Posle drugog svetskog? Da. I Bugarska i... Da. Znači, ali zašto se to non stop radi sa decom Srbije? Znači, definitivno postoji neka tendencija protiv srpskog naroda. Pa do nas nema. I mi moramo toga da budemo svesni. I shodno tome da počnemo da se ponašamo. Odnosno, da zaštitimo i sebe, i svoj narod, i svoju naciju. Isto kao što se ponašaju Jevreji, ili tako? I onog momenta kada krene da se zateže... Ne znam, ja to pitaj Konaj. Pa ja nisam nešto video da je potrčao. Tako da se ja... Sad smo ga pokrenuli, sad smo ga motivisali. Ja definitivno jako duboko sumnjam u njegovo jevrejsko poreklo. Misliš da je ono lažni, ono? Ma da. Glumi ludilo. Ma da. To je ona priča ko ovi što su pederi, zato što im se više isplati da budu pederi. Da. Da nema veze. A šta ćemo s ovim novim trendom? Što podelio sam pre nedelju dana na mrežama... U Berlinu se okupilo oko 1000 ljudi koji se identifikuju kao psi. Dobro, pa da. Pa to je novi nivo. Jeste. Mi smo mislili ranije, ono, da kažemo, ko će prihvatiti homoseksualce, oni su bili zavedeni, jel tako, pod šifrom, ovo ono. E sad, jel treba da kažemo ko će prihvatiti ove koji se identifikuju kao psi sa maskama pasca i šetaju ulicama na četiri noge? Pa znaš šta je. Oni imaju... to pravo da rade u svojoj zemlji. Zato što im je to pravo dato. A nemaju pravo da dođu ovdje i da hodaju kao psi? Imaju. Pa nemaju pravo, ako i mi to ne dozvolimo. Pa hoćemo li? Kako su prošli na svetskom prvenstvu? Ko? Švabe? Ko? Pa ne, ovi... Ko? Dugina deca. Na svetskom... kako oni sebe nazivaju, kao Dugina deca. Misliš na ovo, misliš na ovo? Da, u Kataru, što su im rekli da ne možeš... Da. A vidim sad čak i da ih izbacuju i sa... Britanci, na primjer, ti sami Britanci sad ih izbacuju iz sportova, muškarce koji se predstavljaju kao žene iz... Pa to je ono što sam ti rekao. Da, obija se o glavu. Jesi sada čuo zvaničnu izjavu iz Velike Britanije, gdje je izašao čovjek i u britanskom parlamentu rekao, mi moramo da prihvatimo i da počnemo da pričamo onako kako treba, postoje samo dva pola, muški i ženski pol, i sve ostalo ne postoje. Ali ako tebi dođe... Ali ako tebi dođe, sad evo, sad ti radiš, tamo si u ambulanti, i dođe ti muškarac, kaže, doktore, ja sam žensko i ja imam menstruaciju, možete da mi pomognete, možete da mi pogledate vaginalni otvor, da vi vidite... Izbacim ga napolje... Nešto mi kaže, ti mu kaže, a da, a on kaže, kako možete? Ne. I muško može da ima menstruaciju. Da, jesi čuo za to? Ja sam čuo da je to neko izjavio, ali... Ne izjavio, pa ti na osnovu toga po zapadu možeš da tužiš. Da. Ako sad dođe kod tebe i ti mu kažeš, ajde, dobro, izlazi napolje, on te tuži. Vidi. Znači, ne bi mogao, a? To je ono što smo i pričali. Mi sve te neke stvari možemo selektivno da prihvatimo. Znači, prihvatamo vrednosti koje nam se sviđaju. Pa ove što ti nosi masku, izvini, taj što je prihvatio da nosi masku, on će prihvatiti sutra i da mu dođe muškarac da ga pregleda. Hoću, sigurno. Hoću 100%. Nevrovatno. Ali to mora na nivou države da se reši. Ne može to da se rešava individualno. Mi kao individualci imamo pravo da imamo svoje... Ali ova država rešava sve. Ova današnja... Današnji sistem rešava sve. Mi smo rekli, šta? Ovoj državi je... Ovdje imaš premijerku, brate. Idol Šemsa Suljaković. I pesma Pristajem na sve, samo kaži.
Nema nikakvih problema. Samo reci, reci šta hoćeš i zemlju traži, radi mi šta hoćeš. Ovaj, znači, to mora na nivou države da se reši. Znači, mi kao individualci imamo pravo da mislimo ovako ili onako, imamo pravo da kažemo šta mislimo, ali bilo šta, ako treba da se sprovede, to treba da se sprovede na nivou države. I sad jeste, sad ti imaš predsjednika vlade koja je pripadnik te populacije koja nije opšte prihvaćena u našoj zemlji, jednostavno nije prihvaćena i ona to treba da prihvati. Ja ne razumem uopšte zašto to ljudi ne prihvataju. Znači, ne pričamo mi ovde ni o čemu ovako ili onako, jednostavno ima pravo neko da prihvati to ili da ne prihvati ništa. I ja isto prihvatam samo da postoje dva pola, muški i ženski, prihvatam samo da postoji otac i majka. Ali neće te onda zvati na kongrese da ideš, nećeš moći da ideš u Ženevu, u Barcelonu. Ali vidjet ćeš, Mario, neće dugo proći. Sve će ovo da sada. Pa da, pa naravno. Evo, čim su Englezi sad rekli, ma je, bre, ljudi, ajde, postoje samo dva pola. Nema identifikacije, čuj se. Ja sam neodređeni pol. Šta si ti? Neodređeni pol. Aj, kao psihijatra, bre. Kako? Pa da te odredi. Kad ono kod psihijatra vaći ovo liki. A šta ćemo s ovima koji se predstavljaju kao psi? Određuje. Njega kod Šeklera, šta? Pa neka se. Njega Šeklera. Šeklera, bre, pa tako je, bre, tamo kod Šeklera. Mogu Šeklera, pa neka leči čovjek, šta ti. Ma da nije on iza kokoške. Pa dobro, što, ako možeš se identifikuješ kao pas, možeš i kao kokoška. Pa možeš i kao kokoška. Nego evo, s početka... Mora da snese jaje. Pa ima, šta ako ima dva testisa, kaže ja sam ovo sneo. Pa kako će da ga snese? Pa da vam putira. A, to je već druga stvar. Pa to ne bi bilo loše. Ga fikri, brate, kajganu jednu i čao, brate. I čao, kajganjeza. Back in Ham and Eggs, brate. Kad smo kod tog lečenja, s početka spominjali smo Izrael, sad je izašla nova informacija gde kažu da je izraelski zdravstveni sistem je dobio direktivu da ne leči zarobljene Palestince. Kaže ministar zdravlja Izraela Moshe Arbel, viš Moshe Pijade, izdao je danas direktivu javnom zdravstvenom sistemu da odbije da leči zarobljene, kako oni kažu, teroriste. Znači, gde je sada tu? Opet idemo do te etike. Opet idemo, a pazi, da ne zaboravimo da Izrael bio primer za vrijeme COVID-a u Izraelu, ovo, izraelska tako je, studija, Izraelci vakcinisani izašli da plešu, to što su Izraelci objavili, to Izrael, je ovo, Izrael, ovo, Izrael, nisu ni Palestinci bili bolji, oni su išli da se bodu, pratio sam ja sve to, ali Izrael je bio primer. Da, da. I evo ga sada, po čemu se stvarno, ovo si ti rekao, po čemu se ovo razlikuje od onoga što je njima rađeno 39? Ni po čemu, ni po čemu. Ovo je sad još gore. Ovo što oni rade je gore. Zato što ovo što oni rade 70 godina. Ne rade oni ovo godinu dana, dve dana. Oni ovo 70 godina rade. 70 godina drže u getu ljude. Užas jedan. Tako da, nećemo da se delimo i nećemo da vičemo podržavamo ovog ili ovog, nego ćemo da kažemo samo da rat prestane. Pita Lakirnica, Sarenica, Šarenica, kaže Mario, care, hoće biti teme o Antihristu. Pričali smo o Predragu Konu, pa gde ćeš više? Možeš da vratiš i da pa gde ćeš više, to ti je sve ti je rečeno. Šarenice. Ma da, Šarenica, kaže. Lakinica, Šarenica. Neko kaže, ove pse staviti u azil, ove što se predstavljaju kao pa, psi. Stvarno nema komentara. Dobro, ali, ej, pa toga ima po belom svetu. Kako? Se začudiš da odeš negde u inostranstvo i da vidiš ljude koji su na četiri noge i laju. Ide i traži svoje prava. Mario. Pa u Beogradu su pre neki dan tražili pravo ovi što voze trotinet. Mario. Po čemu se razlikuje? Pa dobro, ima tu neki razlik. Mario, Mirjel. neka ih... Protestuju u Beogradu ovi što voze trotinet. Su protestovali, traže svoje prava. Imaju već udruženje. Čekaj, kakve prava traže? Pa imaju, zašto su im sad zakonom nešto doneli, zabrana, ne znaju više ni oni gde da voze, jel mogu po trotoaru ili mogu po putu, i skupili se i imaju sve, imaju i kamere ovde, full oprema, ti trotineđije, ja ne znam, zato sam je rekao LGBTQ, T++, da dodamo i te što voze trotinete na LGBTQ, ne. I mogu zajedno, brate, da...
da. Znaš šta je, ne znam. Svi traže prava, samo mi ne možemo da tražimo prava. Ne znam kakva, ja svoje, ne znam kakva moja prava. Gde su moja prava, bre? Gde su moja prava? Vrati mi prava, bre. Alternativni pravo, mediji koji bre. Radi, ko meni dinar dade, niko mi ne dade ništa. Ovi mediji dobio se, ko će meni, bre, šta ja imam? Imam ova srca od ovih dobrih ljudi. I još ćeš da platiš konu kartu. Koji mi je lajkuju. I još konu kartu na kraju sam da platim, jer doniraju par ljudi, pozdrav za brata Luku Bozeka. Znaš šta je, ne znam da li ti trotinedžije treba da traže prava, ali znam da bi... Identifikuju se kao trotinedžije, ni muško ni ženko. Znam da bi mogli da svrate do traumatologije i da vide koliko je njihovih pripadnika udruženja na lečenju. I samo jedno pitanje da se postavi, koliko lečenje košta državu? Sad će oni reći plaćaju zdravstveno osiguranje. Jeste, okej. Ali plaćaju ti zdravstveno osiguranje da se savesno ponašaš prema sebi. A voženje trotineta po beogradskim ulicama svakako nije savesno ponašanje prema sebi, nego je rizik po život. Zato što onaj trotinet ima točkić od 12 do 15 cm. A naša obična rupa je dubine 12. Pravda za trotinet. Znači, pravda ceo, za ozače trotineta. Znači, ceo točak upada u rupu. I vidi, on leti Mario na glavu automatski. Znam li si ti voziš trotinet po Beogradu, što ne voziš bicikl? Nemam pojma. Majke mi moja rođena nije mi jasno. Čekaj, u čemu se razlikuje sem u tome što je opasnije da voziš trotinet od bicikla? Mnogo opasnije. To mi ne ide u glavu. Šta je tu, u bicikli ne može se voziti, a trotinet može, pogotovo na struju. Mario, jel vezuješ ti pojas u kolima? Da. Znači, pojas je obavezan. Pa ne znam, naviko sam. Ne. Kažu neki ljudi, kaže, pojas može i da zajebe stvar. Ne, ako je brzina preko 60 km na sat. Tako je. Znači, jel vezuješ pojas u kolima? Zbog bezbednosti. Jel tako? I prihvatićeno je da se čak i plaća kazna ko ne veže pojas. Tako je. Jel vožnja trotinetom bezbedna? Nije. Znači, voziš trotinet na sopstvenu odgovornost. Ako ti se nešto desi na trotinetu, sva lečenja plaćaš sam. Tako? Ok. I rešeno. Nema nikakvih problema. Pa oni su tako nama zagovarali, pa govorili, nešto se vakcinišaš, leči sam. Ne. Čekaj. Jel provereno da je vožnja trotinetom bezbedna? Tačno, da, upravo si, da. A jel proverena bezbednost ovog sredstva za imunizaciju? Naravno da nije. Znači, nemoj ti mene, znači ti sad mene teraš da mi daš nešto da ti ja potpišem da ti to meni daš dobrovoljno. Zamisli kakva glupost je. Aj skoči niglicu dole, te čeka mreža. Možda te čeka, a možda te i ne čeka. Jer ako sam skočio ja pa iscepo mrežu, eto tebe na mene. Eto te. Evo, kaže, LGBT... Ona na njozi, meho na njozi. Kaže Python, kaže LGBT trotineti. Pa dobro, ne, ima ljudi koji voze okej, savjesno, ali masa njih, jurca sa tim, to su ljudi koji makom fizički nisu spremni, ne vole da se kreću, samo stoje da ih nešto vuče, da ih nešto... Kupi Tomos automatik. Mario, sedi prošle... na Tomos automatik ili Apen 4. Slušaj, i teraj ga, brat. Ima jedna stvar. Znači, bilo koje vozilo koje se kreće brzinom većom, nemam pojma, od 7-8 km na sat, mora da podleže svim zakonima i pravilima saobraćaja. Ako si u javnom saobraćaju, ako si na javnim saobraćajnicama, znači, da li bi trotineti trebalo da se voze biciklističkom stazom? Pa po meni bi, zašto ne? To je okej, ali to je Beograd. Ali tu postoji ograničenje brzine. Ne možeš da se voziš 60 na sat, druže. Pre dva dana sam bio u onoj koloni ispred autokomande. Ne znam kako kolona bila, šta je pa bila? Pa dobro, kruto, non stop kolona u Bulevaru Oslobođenja. Znači, non stop. Ozbiljno? Da. Ispred autokomande, katastrofa. Sad mi stojimo u,
U dva reda. Ne znam, ja sam tu iz centra, nemam pojma ništa. Ajde, da izvinite, nisam vas prepoznao. Da dođem do autokomande. Ne, mi smo oni sa periferije. Između nas. Kunem ti se da je prošao trotinet 40 na sat. Pa da. Vidi ovako. Još ti izbrdi, ali to ni izbrdica. Pa da, jeste blago. Blago. Nebitno. Dobro, ali tamo da mu da... Ali vidi ovo. Kunem ti se da je neko izbacio ruku kroz prozor. Ovome bi slomio ruku, a ovo bi poginuo. I sad ti pitaš, izvini druže, a zašto ti to radiš? Kamera, slikanje, sa strane, ajmo, lična karta. Nema ni registracije, nema ništa. Ne bro, oduzimanje trotineta. Zašto? Pa zato što ugrožavaš druge. To što ugrožavaš sebe. Sebe, da, idi pa se ugrozi, brate. Idi se ugrozi, brate. Da. Ugrožavaš druge, brate. Idi se vaksuj, brate, da. Znači, neverovatno. Isto ko motori. Kad počnu da voze između... Sad se zdali, sad je kraj sezone, sad voze ko nikada. Da. To sam sad primijetio, sad su seli na motore, a pazi, i biciklisti su problem ovde. Biciklista ovde zakači sebi na leđa Volt ili Glovo i ide. Čas je biciklista, čas je pešak, zavisi koje je svetlo na semaforu. Da, šta mu treba? I to je ovde ludnica, u centru Beogradu je to nenormalno. Šta ti bre, biciklisti prolaze kroz crveno svetlo? Za njega ne važe pravila saobraćaja. Za njega ne važe pravila saobraćaja. On je utripovao da pravila saobraćaja važe samo za motorna vozila. Pa tako su i ovi trotineđije. Oni nisu motorni, oni su električni. Čemu pričamo, bre? U svaki učesnik saobraćaja mora da poštuje pravila. I kraj. Kaže, magična zona korona prošla, nove radne pobede, ima pametnog naroda mnogo u zemlji koji umeju da vode samo buđenje prvo. Pa dobro, mi smo se, ja mislim da su se dosta ljudi probudilo sa nama... Tobom i tvojim kolegama koji su otvoreno pričali, nismo spomenuli, rekao sam Ceca, tu je Željko, tu su svi ljudi koji su javno istupali, koji su, da kažemo, stvarno dali doprinos svemu, a ono što je meni bitnije čak od toga jeste što su ljudi nastavili to da slušaju. Znaš, dođe trend Ukrajina pa prođe. Dođe trend Izraela pa prođe. Došao trend Banjska pa je prošao. Ali ljudi su toliko stekli poverenja u vas, u moje kolege, mene, koji smo se iskreno bavili tim, koji nismo cenzurisali priče i izjave, kod mene je jedino moglo da se kaže vakcinacija i COVID-19. Znači, drugi su smišljali neke fraze i to je bilo to. Znaš što me interesuje onako kao čoveka? Da. Kao građanina ove zemlje. 100% sam ubeđen, Marija, da ćemo biti u prilici da odemo na RTS. I da u programu pitamo voditelje, zašto ste slepo slušali? Samo me to interesuje. A taj voditelj isto to i mislio, bre, šta? Ne, ne, ali nebitno je, Mario, šta je mislio? A kakav RTS-a neće biti, bre, ne sme da bude RTS-a. Ne, ne, mora da bude. Kada bude došlo vreme da se ide na RTS, neće biti RTS-a. Mora da bude RTS-a. Daj neki drugi naziv. Ne, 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 Radio Televizija Srbije mora da bude. I mi ćemo sve da vratimo u svaki naziv. Radio Beograd, Radio Televizija Beograd. U svaki napa, ne može da bude Beograd, nije Beograd Srbija, bre, Mario. Beograd je, bre, Srbija, brate. Pa nije, bre, brate. Znači, vidi. Mora da bude Radio Televizija Srbije, ali to mora da bude stvarno servis građana Srbije. Bez reklama. A ne servis. Bez reklama. Pa dobro, mora Jorkan, mora od nečega. Pa žive od pretplate. Pa dobro, malo. Pa šta je malo? Nije. Hajde da plaćamo Pinku pretplatu. Pretplata dupla. Ajde, bre, ti bi da ukidaš lične karte, pretplate, duple. Da se izlazi, da mora da se izlazi na izbore. Ti bi u Kini na nekoj obuci. Da mora na izbore da se izađe, bre. Da mora popis da se napravi tačan da znamo koliko nas je, bre. E, ali šta, izvini, šta zaboravim da te pitam? Funkcioniš još uvek ova grupa kolega tvojih Ujedinjeni protiv COVID-a? Ne znam, ja sam izašao iz te grupe onda kada je pokrenuta inicijativa da se... potpiše peticija da se profesoru Nestoroviću oduzme licenca i pravo na rad. Pa dobro, to je... Strašno. Pa to je bilo na samom početku. Na samom početku, pa ja sam odmah na samom početku izašao. To je onaj Panić što je plakao i ovaj mafijaš Batica, ovi su tatovirani, kako se zove ovaj lik? Kako se zove ovaj Žujović? Da. Taj, brate, taj ličina, taj je car, brate, znači ja bi njemu, ja bi... Nisu oni bili Ujedinjeni protiv COVID-a? Jesu, jesu. Oni su ti Ujedinjeni protiv COVID-a. Jel? Pa Radovanović, Panić i on snimali reklame. One,
onaj što se nije vakcinisao, pa drži zečiju šapicu i kao umire na respiratoru, pa ga zajebavaju i kao, a, nisam vakcinisao. A, jo, to su, znači, ne. To su, bre, to ti je N1, bre, ekipa, bre. Pa to te... I šta sad mi radimo ovdje? Pa čemu mi pričamo? Pa ti mi reče neka kao opoziciona televizija, kao šta? Kako? N1. Pa ne, ekipa. Pa dobro, opozicione u smislu lokalne politike, a svakako globalistička. Ma jo. Mislim, globalistička. Vidi, neću da im dajem previše. Vidi, Marija. Ne može da postoji lokalno-globalno. Ili jesi, ili nisi. Lada. Da. Ili biramo red. Jest. Ili jesi, ili nisi. Ili biramo red. Da. Kaže, čekaj da imam malo komentara što kaže ljudi. Imam pitanje. Kaže... imao sam jedan dobar članak. Ili ima neko da nas pljuje tu, bre, u tim komentarima? Šta ti je, bre? Nema. Šta ti je, bre? Pa kod mene, znaš ti koja je ovo publika? Ovo je najjača publika u Srbiji. A nema botovanja i to? Iz Hrvatske, iz Bosne, Slovenije, Amerike, Australije. Pa čekaj, si ti ovde, čekaj, si ti, bre, ovde stavio neku recenziju, neku cenzuru si stavio na komentar. Nema. Svi manijaci mentalno oboleli, prosto sami su se isključili. Nema. Sve su cool ljudi. Brate, pa znaš gde si došao je. Ili ima nekde da odgovorimo nekom nešto? Evo, sad ćemo da vidimo. Molio bih doktor da kaže nešto o ovoj koroni koja se vratila. Ma dobro, bre. Slađan Petrović, pa ova nova. Kako je mogla da se vrati kada nikad nije ni bila? Ajmo dalje. Dobro, evo, brzo. Auto, brzo odgovorio. Kaže, Sveti Save žive na zemlji samo 63 godine i učinio što mi nećemo da živimo i 1000 godina. Svako neka se potrudi onoliko koliko može, bit će nam mnogo bolje nego što je sada. Da. Osam večera samo u nekim dubokim... Da, samo u dubokim mislima. A ono što si mi rekao za oči i ono što je... Ono mi je... Da, meni je to kad sam pročitao, potpuno sam bio... Pa stvarno jeste. A čekaj, koliko se puta dnevno zahvališ Bogu na svemu što ti je dao džabe? Koliko se puta zahvališ ocu i majici? Ili ćeš da se zahvališ roditelju 1 i roditelju 2? Kome ćeš da se zahvališ? A kome će da se zahvale ovi nesrećnici što ne priznaju više roditelje i tako dalje? Da, ima i toga. Kome će oni da se zahvale? Da, ima i toga. Ima i toga, ludnica. Hoće imati oni decu? Hoće. Kako? Kažem šta. Pa kako? Pa smo pričali u prošlom podcastu. Pa jesi vidio? Veštačke utrobe, veštačke materice, veštačka deca. Pa jesi vidio Ne davimo Beograd koju inicijativu podneo Skupštini Srbije? Ne. Kako se veše zove to? Inicijativa uglavnom se svodi na to da dva lica istog pola imaju pravo na svoju zajednicu. Da, inicijativa grupe Ne davimo Beograd. To ti je opozicija. Pa dobro, to je, oni se predstavljaju kao opozicija. Ajmo ljudi, idemo na 30 sekundi pauze i vraćamo se sa temom vezano za pismo Alberta Pajka sa kraja pretprošlog veka, tako je, gde je nešto u suštini predviđeno, ili kažemo, već bilo poznato određenoj grupi ljudi šta će da se desi i kako će da izgleda prvi, drugi i treći svetski rat. Vraćamo se brzo. We'll be right back.
Ceni, Riši Dragiša. Može. E, evo, vratili smo se na nultoj tački, koju vas pozivam ponovo da zapratite na Telegramu, naravno i da čitate, imate link u četu, vratite gore. Objavili smo tekst vezan za Alberta Pajka i to sad nekako kako je krenulo ovo sranje na Bliskom istoku u Izraelu, nekako je to izbilo u prvi plan, zato što je sam Pajk u tome pričao i pisao. Ne, što je pričao nego što je napisao. E sad ono, tako je, za one koji ne znaju ko je Pajk, on je bio i pisac i mason i neko vreme i komandant. Oficir bre bio. Oficir, tako da. Tako. Da. I... A inače bio je mason, to nešto. Da, bio neko visoki neki stepen. Nije, 33. mislim da je tako. A dobro, to je 33. Isus ove godine, zar ne? Da. On je rekao, ajde, između prvog i drugog svjetskog rata... Kaže, bolje 33 nego 32. Jer kad prevedeš na engleski, nikako ne valja. On je između prvog i drugog svjetskog rata, što je, da kažemo, u tom pismu i najavio, za treći svjetski rat rekao je ovako, kaže, treći svjetski rat se mora podstaći korišćenjem razlika koji je izazvao agent iluminata između političkih cionista i vođa islamskog sveta. Kaže, rat se mora voditi na način da se islam, muslimanski arapski svet i politički cionizam država Izrael međusobno unište. U međuvremenu ostali narodi ponovo podeljeni po ovom pitanju bit će prinuđeni da se bore do tačke potpune fizičke, moralne, duhovne i ekonomske iscrpljenosti. Mi ćemo osloboditi nihiliste i ateiste i izazvati strašnu društvenu kataklizmu koja će u svemu njegov užas će se jasno pokazati narodima efekat apsolutnog ateizma, poreklo divljaštva i najkrvavijih previranja. Kaže, tada će svuda građani obavezni da se brani od svjetske manjine revolucionara istrebiti te rušitelje civilizacije i mnoštvo razočarano hrišćanstvom, čiji će deistički duhovi od tog trenutka biti bez kompasa i pravca, željni ideala, ali ne znajući gde da pokažu svoje obožavanje, dobiti istinsku svetlost kroz univerzalnu manifestaciju čiste Luciferove doktrine, koja je konačno objavljena u javnosti. Ova manifestacija će proizaći iz opšteg reakcionarnog pokreta koji će pratiti uništenje hrišćanstva i ateizma osvojenih i istrebljenih u isto vreme. Brate, mislim, ja da od toga nema ništa. Oni su samo zaboravili jednu stvar, da opet zlo ne može da pobedi. Mislim da su ovo sve njihove želje. Rat je najlakše napraviti tamo gde imaš dobru podlogu za to, tako. Bliski istok je uvek bio, dok nisu nas ubacili, da, a i mi smo između ostalo u isti taj lonac. Da. Međutim, ono je tamo malo više hardcore. Da, da. Ono je tamo više masovnije je. Kod nas šta možda napraviš sad? Možda zarati sad ovde, nešto da zakuvaju ovde, zarati to nas 5-6 miliona. Tamo bre rato je 50, 60, 70, 100, 200 miliona. Ceo islamski svet, Amerika, Iran, da? Tako je. Znači, nismo im mi više... Mislim da im više nismo u fokusu. A misliš da će se oni zaustaviti samo na Kosovo i Metohije? Ma neće, kako? Kosovo i Metohije će da bude vraćeno, to ti je jasno. Evo, ode, šute mi čovek kameru. Nešto sam pomerio. Mare, vrati kameru. Mislim da sam pomerio sa Marija. Ne može kad imaš noge 3 metra. Vrati Marija na ekran, molim. Šute kameru, pa izvuci samo ovaj HDMI. Pusti. Još moraš tamo malo, Mare. Ono ću ti reći. Dobro, pričaj ti, ajde, pričaj. Sad što si šutno. Sad si šutno kameru, pa ne redim. Sad su mi dugačke noge. Tako da, mislim, nema oni šta da se zustavljaju, čuj, na Kosovo i Metohiji. Sve će oni pokušati, svašta će pokušati, pokušat će oni da odvoje i ostale delove. Nema od toga, Mario, ništa. Ma da, bre, to je gotovo, to je propalo. Propala im i agenda i sve će to da se vrati sada drugačije. Na pravi put. Jeste. Dobro. Ja sam ubeđen da će tako. Pa što smo i rekli, ja se sigurno ne bi ni ti pričao sa mnom, niti ja sa tobom, niti ja radio ovu emisiju, niti ovi ljudi gledali. Da mislimo da... Da mislimo da je drugačija priča i da postoji šansa uopšte da nas neko pokori. Tako da, ono, ali kažemo, kaže, da li je doktor video studiju iz Italije s početka pandemije gde stoji da je u obolelima bilo 36. sina najotrovnijeg mizavaca
gonotoksin, kobratoksin. Nisam. Dobro. Nisam. Kaže ovako. Ali ne mislim, kaže, interesantno mi je da je Albert imao potomak i samo sam vidjela da je imao decu, ne i dalje potomke. Kaže, Albert je zajebao sam sebe. A hoće i nas. Cvrc Milojko neće moći druže. To je ta. To je taj. To je pravi odgovor. Nećeš ga ti nama. To što si ti mislio da ćeš, nećeš. Cvrc Milojka, brate. Nećeš. Ali da ne bi dolazilo više do šutiranja kamere. Jer, evo, tri čuke smo tu. Nešto mi se krenulo, neki, treba da kinem, ali neće, tu mi na vrhu nosa da kinem. Nemoj ali... da kiješ, stavi masku. Na zdravlje, Ovo je bilo denga virus, bato. Iz pete. Ovo je denga. Ne, ovo je renga. Renga, denga virus, bato, iz Indije, došao sam iz Indije da širim matica, znači ja sam nulti pacijent. Mnogo ljudi koje je pratilo večeras, stvarno, do jaj razgovor, ne mogu ja da koristim, zato ja nikad neću moći da intervjušim političare u odelima, znaš, jer naš uličar nevaspitan, on kaže, pa pušim, pa pijem, pa i ovo, pa neće niko ko mene da dođe. To nisam došao u odelu. Zato me ovaj ukurirao i ne spominju. Ne, ali znaš šta je tu, znaš šta mi je potpuno neverovatno? Svi su, kaže, sad si ti političar. Ja kažem, kako vi bre ne razumete? Ja nisam političar i nikada ne mogu da budem političar. Ja sam lekar. To je moje zanimanje. A oni nemaju zanimanje. Da. Znači, oni nemaju zanimanje. Da, pa da. Ko su oni? Pa političari. Kaže, ja sam političar. Druže, kako ti kao političar možeš da dižeš ruku u skupštini za nešto? To smo ono što smo pričali. Ko su ljudi koji odlučuju o sudbini ovog naroda? Ko su oni? Pa kao niko. Bravo, odlično. Šta si ti? Menadžer. Ti si menadžer, ovo je menadžer, menadžera. Svi su bre menadžeri. Svi bre menadžeri. Šta treba? Ima bre neko tu bre od političara. Menadžer. zamolit ću vas još jednom da lajkujete video i da hvala puno sa deta. Postoji ono što sam ja, u Slovačkoj to vrlo često govori, svaki put kad kinješ neko ti kaže nazdravio, ovdje to, vidiš, i ovdje to nestalo. Pa nije, šta sam ti, ja sam ti malo preko nazdravio. Pa ti jesi, ali kažem, na ulici, u kafani, nije pobiš, samo beže, kad kinješ on beži, brate. Da vidi, treba to da se vrati, da počnu ljudi da se javljaju jedni drugima na ulici, pa iako se ne poznaju. To je ono što mi guramo, tu agendu guramo. Da kažeš dobar dan, bre, nekome na ulici. Da. Pa kaže, ne poznajem ga. Pa kakve veze ima? Poželi mu dobar dan. Da, bre, da. Šta je to strašno reći nekom dobar dan? Pa pomozi nekom ako nešto trebate. Šta je vama, bre, više ljudi? Dosta više. Dozovite se pameti. Dosta više deljenja, mi smo za Izraelce, vi ste za Palestince. Dosta, bre, više toga, bre. Treba da budemo svi protiv loših dešavanja. I da guramo da nešto počne da se dešava. Tako je. Tako je. I bit će nam bolje. Tako je. Kako reče ovaj naš patrijarh Pavle? Kad će biti bolje? Pa kad mi budemo bolji. Nije to teško. U svakom od nas čuči dobar. I šta radi dok čuči? Pa mora da ustane, bre. Nema više čučenja. Mora taj što je dobar u nama da ustane. I da preuzme... Ne krenemo onakvi kakvi jesmo stvarno. Mi smo dobri. Mi smo u osnovi dobri ljudi. Sljedeću emisiju kad budemo radili, znači... Ima inserte da ubacimo. Ovo inserte sad sečem. Kako? Stvarno si večeras onako... Nadare nekog specijalno. Nešto te je ponelo. Bira. Da. Moreti. Da. I zahvalan sam ti stvarno što si izdvojio u ovoliko vremena da budeš tu. Znam da je gledalcima dosta značilo da te čuju u ovakvom formatu emisija gde možeš da pričaš potpuno otvoreno. Mislim, možeš ti svugde u suštini, ali gde... Pa mislim, ne mogu. Mogu gde, samo na te dve, tri... Na ta dva, tri kanala i to je to. Nema pričanja dalje. I tako da, eto,
hvala ti puno što si bio večeras tu. Hvala ti što si uvek bio tu. E, i vidimo se uskoro, a vama gledaocima samo da poručim da lajkujete, što ćemo doći do 1000 lajkova za vreme lajva. Lajkujte da dođemo do 1000. Svaki vaš lajk znači Predrag Kon je bliži odlasku u Izrael, Hrabro srce Izraela, naša nova inicijativa, pošaljimo Predraga Kona, potpukovnika, da vakciniše pripadnike Hamasa i da oslobodi Izrael, ili ti, kako oni kažu, oslobodi Izrael. Ali dobro, neka ode da ih oslobađa. Lajkujte video, podelite ga, gore u vrhu četa vam je link ka PayPal, ukoliko želite da donirate, ukoliko vam se svidela emisija, možete da pomognete radu celog kanala i podcasta. Čitajte nultu tačku, pratite nultu tačku na Telegramu, na Twitteru, mene pronađite na Instagramu i to je to. Vidimo se iduće nedelje i hvala vam eto puno, stvarno je dosta ljudi bilo večeras. Znam da vas ni vama ne ide se ni nama, ali ako nastavimo još da sedimo, nećemo ustati, teško ćemo ustati odavde. Jeste. Hvala vam puno, prijatno i laku noć.